Dobro večer svima, ne znam da li nas čujete dobro. Uroše, daj jedno parče belog papira da bolje uvati pologa. Ajde. Dok se mi tu sve uštimujemo, namestimo glasne žice, neki od nas, drugi od nas, namestimo jetru za ovaj... Jetra mix kreće. Jetra mix kreće. Bata danas napisao jedan Uganda mix. Kaže Uganda. Večera samo muzika, ništa mišljenja. Hvala, Edvarde. Sjećento Sporting, odlična priča. A večerašnji gost, pre nego što se svi skupe, znate već koja, ja ne moram uopšte najavljujem, moga brata Marka Gačića. Marko, dobrodošao. Bolje te našao. Da, kao mi se formalno kao predstavljamo narodu. Si? Znaš ti koliko ljudi pitaju za tebe? Da li ti znaš? Evo, ne kaže Boja, ne kaže Uroš. Ljudi su apsolutno 2 mjeseca pitali gdje si ti. Da. Pa mi smo posljednje one radili pre nove godine. Pre nove godine 2 mjeseca ljudi, Instagram, Facebook, YouTube, gdje Marko Gačić? Isto i meni. Kad će Marko Gačić? Kad će Marko Gačić? Ljudi, evo Marko je tu, samo polako dok svi stignu. Marko, da ti kažem pre svega... Da te volim! Da si mi puno nedostajao. Iskreno ti kažem. Mnogo mi je falilo ovo, znaš, ovo. Biće ovo sad, jao, majka. Jel to nova tetovaža, čoveče? Da, pre neki dan. Opa, pa da, porodica, pa da, bitke to su tam. Da, ti si zapravo, kao što ja mehaniku predstavljam na drugi način, ti zapravo muziku predstavljaš na sasvim drugi način. Neortodoksni. Da. Neortodoksni, brate. Šta misliš o prelepom Mišketu, brate, i nova godina je stara iza nas, brate. To je jedan kralj, brate, ja mnogo ga obožavam. Da, morat ćemo Mišketa da zovnemo, trebali smo večeras, ali Miške, zvaćemo te da dođeš u sljedeći live. 100 godina zdravlja, sreće, tuge više biti neće, nazdravimo, neka ide gas. Tako da, Miške, uskoro sa nama zajedno upadaš u live i imat ćemo još jednog gosta iz Ljiga. Mhm. Da. To moram zbog žene, ljudi, da dovedem goste iz Ljiga. Marko, kako se živi u ova vremena ovoga virusa? Ne smijem da mu kažem ime zbog i YouTube-a i svega. Teško. Teško, brate. Mislim, teško. Snalazimo se. Ima nešto na vidiku, neke sirke, ništa. Ne. Dobro, nema veze, YouTube radi za nas, baš nas briga. Mi tu ćemo, sviramo i pevamo, pa nek sluša narod. Brate, bitno da mi pevamo i da zadovoljamo našu publiku. Jer ko peva... Koji nas vole, oni su Pa da, ko peva zlo ne misli. Ljudi su mi danas slali gomilu poruka, slali gajbe piva, slali flaše rakije, slali sve i svašta. Spremaju se večera za live, 150 ljudi je već tu. Garo, evo tvoga pijane, polako, sad ćemo krenemo. Pitamo prvo Marka kako živi i šta vozi, da li dalje Passata voziš? Ne menjam. Jel na prodaju? Jes. Koliko para? Ne bojim se. Koliko para Passat? Pa ne, znaš da ne znam uopšte kako skreću cene, majke. Koje godište? Pa 16. je prva registracija. 2016. Passat B7, B8. Ne, CC. Passat CC, 2016. 2.0 TDI. Evo ljudi, napišite čovjeku za koliko je prodao auto, ipak je to Marko Gačić, nema što nešto 500-600 eura, to znači, to samo mora 7 plus, 8 plus. Ne, to tamo fuguje. Sve, cijela oprema. Sve. Ana, pametno. Pozdrav iz Kolumbije, Pyro Hyper, Prijepolje, pozdrav za sve koji nas gledaju. Dvojka za početak, bit će. Pozdrav za Banja Luku, 200 ljudi je tu s nama. Marko, šta razmišljaš za sljedeći auto? Šta će biti ako prodaš tog Passata i odlučiš se za nešto? Pa nešto gledamo i G30. G30 BMW? Da. Opa, bato. To ili znaš šta mi što vrlo zanimljivo, Volvo S90. Pre bi uzeo Volvo nego G30, da. Iskreno ti kažem. Pre bi uzeo Volvo. Znači... Ili XC90. Samo da ne budeš isti. Dudarimo! Vreme, dudarimo jedan živjeli! Da si ti meni živ zdrav. Evo, piše Bata, 15.000. Svašta Lola umije. Doboš po kili za 150 evri. Pozdrav za CH, za Švajcarsku. Pozdrav za ekipu. Znači, G30 ili Volvo? Pa nešto sam to gledao, brate. Mislim, sve zavisi sad, A šta ti se najviše sviđa kod Volva? Izgled, motor, Ko je, to Fiatov motor? Ne znam koji motor. Trebalo bi da je Volvo, baš Volvo. Možda mislim da ne. Mislim da je baš Volvo.
Ali nema veze. Mislim da nema veze. Italijani ubacili. Vidio. Bra. Ispod 12 soma ne, kažu ti ljudi imenati. Volim te, Joe Dominguez, pozdrav sa Floride, gde ste, braćo? Evo ga, Miljan Bogović, to je moj kum iz Soko Banje, pozdrav kumu iz Soko Banje, pivo, ohlađeno društvo, spremno, ljubim vas mnogo. Čekamo, jo, pozdrav iz Osijeka, čekamo te na reliju, uskoro dolazimo, ljudi, doćemo u malom sastavu, tako da, možda i dođemo inkognito, ali javit ćemo se. Evo, svirat ćemo, samo polako, 250 ljudi je tu. Na 300 krećemo, evo. Kako prst je zarasto, ima neke listiće ovdje, ne znam šta je to, i Audi A4, imbusom, novi imbus. Ajde, Mirko, neće gara da primi vakcinu. Fuad Muminović, Fuade, znači, samo za tebe, polako, sad će krenemo. Volvo Baki, nema šta se razmišlja, šta bi brat kupio da ima posla? Esa. Esa? Da. E sad plavi. Da bude firmatik i da je to sve. Bože, kakva je to gospodska predsjednička pratnja, gospodska vožnja S-klasa. Znači. Druž. Long malo zadnji. Da, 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 Broško, da, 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 da. Brat kaže da ima posla, pa spusti sedište malo pa spavamo. Pa da, krvav je to lebac. Za one koje ne znaju, evo Vlada može poistove čista naš drug iz Ljiga. Krvav lebac, druži. Svaki rad s poslom je krvav lebac. To je sa ljudima. Kaže, najteže raditi sa ljudima, a ja radim konstantno sa pijanima. S pijanim ljudima još gore. Ne može gore. Znači, to je zadnji stadijum. Uvek moram da bude jedan koji... Ajde ono to što... Da, ajde, ajde, Miki. A kad dođe pa traži 10 ljudi jedno, u jednom istom trenutku, traži pesmu. I sad ja kad bih mogao da pevam 10 pesama odjednom... To bi bilo dobro. A onda ovaj dođe pa se naljuti, pa ti meni nisi peo pesmu, jesi ti dao 1000 dinara. Da. A kako se rešava problem da neko naručuje jednu te istu pesmu? To sam često viđao na svadbama ovdje kod nas. Imao sam jednu situaciju, radio sam u Kučevu rođenje deteta. I sad, ja mislim 8 ujutru, 9. Joj Bože. Ja i dalje peva. Joj Bože. I kaže tip, ajde da mi pevaš, daj mi majku drugi život. To je kao zadnja pesma. Dobro. I ja otpevam i kao, laku dan. Laku dan. Ne, kaže, ajde opet. Ako si rekao zadnja. Da, kaže, ta pesma nećemo da menjamo, ali opet pevaj. 16 puta sam pevao pesmu. 16 puta. Joj, majko mila. Mislim, sve tu u redu kad razumeš, Kićanović. Da. Kad, brate, su ljudi normalni i kad poštuju tvoj rad i kad te ne maltretiraju, kad je sve to u redu. Ja sam jednom prisustao, ne znam jesam ti pričao za Čestobrodicu. 285 ljudi je tu, još 15 ljudi i krećemo s muzikom. Jako! Kao i Stopa, Marko Gačić, Topčina, pozdrav sve u studiju, sve Kuljane. Vozio se danas u Audi S3, otkida, odlično. Marko je se raspitivao u Lidlu. Da uradiš neku subotu. Da, dobra je fora, ovo što su slavi Lidlu. I biste mogli, pošto, naš, da napravimo samo tu malo... Znaš što mi treba, s harmonikicom, ono, pored izlaza? Ja ću dođem s tobom, Senem, nema brige, isto kao ovo ovdje. Ista postavka kao ovdje, možda neka violinica koji... Iz Liga. Jel plaćeno 16 puta bilo od tog kuće? Jeste. Jeste. Znaš šta je, recimo, ja, pazi, kad je neko normalan, dobro, ne mora da da logo. Ali, brate, sedi, razumeš, sluša i uživa. A sad, ono, razumeš, neko će da 100 evra, pa će da te razlači, pa će da te... Ono. I to su neke situacije, ono, najgore. Kaže, moj ćale radio 20 godina, znam sve iz njegovih priča, pozdrav iz Barande, 313 ljudi je tu. Evo, pre nego što Marko uzme harmoniku, samo vam ispričam, razlači kablove, pali pojačalo. Pa druži, ima da plevam. Dobro, pozdrav za braću preko Drine, od braće iz Republike sa Ozren planine, vernih zaljubljenika Volkswagena. Tako je, braću. Evo, ja ću ja naplaćujem karte, kaže Marko. 330 ljudi je tu. Evo, krećemo za bukvalno 20 sekundi. Pevaćemo mali serviseru, pevaćemo, doćemo tebi na svadbu obavezno. To je Johnny, moj brat iz Obrenovca. Johnny, dolazimo sigurno. Čestobrodica, svadba moga kuma. Dobro. Pola 4 ujutro. Oktobar mjesec, minus šator, minus ne daj Bože nikom. Pola 4 ujutro, ostalo nas, 6-7,
pevač, naručuju se pesme, Kićanović, sve je regularno, ali je, brate, pola četiri, mnogo je hladno. Pevač kaže još u mikrofon, ljudi, ode mi prostata, nemojte više, molim vas, dosta je. Mora sutra ženu da vodim kod lekara, dosta. Udri, lomi, ali kad je rekao čovjek, ode mi prostata. Druže, ja sam pao. Nešto sam ja popio, nego sam ja pao, brate. Preturio se, brate. Znaš šta, ne kapiraju, sad, mislim, to jeste. Vežemo, radimo 7, 8, 10 dana radim za redom. 10 dana i 10 noći i ne spao. Yeah. Ali čovjek je platio mene i hoće da ja njemu pevam. Njega ne zanima što sam ja umoran, što nisam spavao, što... Čovjek pravi jednom svadbu u životu i sve to normalno, kapira. Tako je, tako je. Kaže, Marko, zapevao Gačić i ubrzao vađenje broda iz kanala za 30%. Znaš onaj brod u Sovjetskom kanalu što se pobrečio? Ljudi, bacite like, krećemo upravo sad. Ja imam jednu pesmu za početak. Štelujem snob svetla i slušam Mirka Maher. Pozdrav kad... E, sad kad mi počnemo da naručujemo, kaže. Ako vidiš, pozdrav za sve u studiju, koliko mi majstor uzeo za ruke, za promenu ABS senzora, samo ruke, od 1500 do 4500, zavisnosti kakav je servis. Cukuće, fraće. Pozdrav za od Daniela Zagačića, mišljenje je dobro, zvuk ne valja, kad ćete u Zagreb uskoro, majde. Marko, Marti je danas rođendan, to je od mog šuraka čerka. Dobro, prvi rođendan. Srećan rođendan Marta. Martija, Mina, ljubim vas puno, sve najlepše vam želim, kao i moj supruzi koji je tamo sa Petronijom, mojom čerkom. Oni se vesele, mi se veselimo, to je sve. Ovaj, kaže, ajmo, nisam bradu puštao za džabe, bradonje su najveće barade. Garu jednu kolce, garu odma. I Marko, molim te, evo, ljudi, spremamo se. O Bože, imam tremu. Jao, jao, doće ti majko na kapiju žena. Pa, ajde, udarimo jedan, živjeli. Znaš li kad je baba otišla kod lekara? I kaže lekar, baba diši. Ona kaže, tu sam. Diši, diši, baba. Znaš zašto, znaš zašto Vuk Karadžić ne voli proleće? Lista mu se noga. Jeli, a kad je ti potišao kod lekara i pita ga, doktor kaže, kakvi su ti simptomi? Znaš? Ne. Ma kaže, super su mi, kaže, Homer mi je omiljen. Da, da, jel imate, kako su vaši? Dobro, češem se. Boba! Neće gara da primi vakcinu, ne priježdaje svjetsku medicinu. Neće gara da primi vakcinu, ko na bocu pri nas ogoruje. Da, garo, garo, evo tvoga pijane, niče muče, nismo kratke strane. Garo, garo, evo tvoga pijane, niče muče, nismo kratke strane. Nosi me na pale, preko ledina, tamo živi, tamo živi moja jedina. Nosi me na pale, preko ledina, tamo živi, tamo živi moja jedina. Nisam bradu puštao za džabe, brado je su najveće barabe. Nisam bradu puštao za džabe, brado je se pareće barabe. Ljuljaj, ne ljuljaj, tađu ženu ne dira, u tvoju čeleno, dobro sam ti rekao. Ljuljaj, ne ljuljaj, tađu ženu ne dira, u tvoju čeleno, dobro sam ti rekao. Do Mirine kuće, pa i mira ako je moguće. Do Mirine kuće, pa i mira ako je moguće. Svašta Mirko umije, u sve se razumije. Još da Mirko ne pije, bilo bi pametnije. Svašta Marko umije, u sve se razumije. Još da Marko ne pije, bilo bi pametnije.
dala desetke na faksu, kad kod Lole dolaziš na praksu. Žaba mala desetke na faksu, kad kod Lole dolaziš na praksu. Svašta Marko umije, u sve se razumije, još da Marko ne pije, bilo bi pametni. Svašta Marko umije, u sve se razumije, još da Marko ne pije, bilo bi pametni. Joj, Lole moje, u selu te nema boje, nema, nema, odavde do stena. A zašto nismo stavili? Oh, jedva čekam da servis poskupim, da na Švirko me cene sakupim. Jedva čekam da servis poskupim, da na Švirko me cene sakupim. Top, top, topčina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Top, top, topčina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Marko, koliko mi je ovo nedostajalo, bravo, brate, koliko mi je ovo, evo, gasi mešalice, motaj kablo, je gotovo, gotovo, koliko mi je ovo nedostajalo, Bože, koliko mi je ovo nedostajalo. Koliko možemo da rokamo večer? Koliko hoćeš, brate? Koliko ima piva. Koliko ima piva, brate, pun je frižider, tako da može dokle hoćeš. Šta ćemo za Martu, brate, za prvu želju, brate, prvi rođendan, šta sviraš obično za prvi rođendan? Slavimo, slavimo ovaj divan dan, neka ti je ljubav i sreća rođena. Slavimo, slavimo, čaše vižemo, od srca sve najbolje mi ti želimo. Eto, to je za prvi rođendan. Za prvi Marti moje lepoj. E, da isto ovu pesmu pevamo kad bude bio 18. Može. Evo ruke, brate. Ovo je bilo dobro, brate. A Vlada da svira violinu. Vlada mora, Vlada. Vlada je stari gilipter. Ne moramo da ga ubacimo, da vide. Vlada je stari gilipter. Boki usporava čet da bi stigli sve. Mnogo fali muzika i pozitivni ljudi. Tako je, ljudi, tako je. Marko, može li ona tvoja od 9 do 9? A da. Hajde. Ako sutra ja ne usanem na vrijeme, ne budi me mila majko, sanjam u sve njene. A u ponaku dođu mene u kremeni, ljubio sam usne njene od 9 do 9. Marko, ovo je ozbiljno. Jeli, znaš šta sam teo sve da te pitam, brate, vazdušni amortizeri samo rade, kaže. Samo rade, ljubite. Brat nam pisao koji drži ova stolica. Druže, ovo je Boki zalepio za vreme karantina, on ne može... Čekaj, tu je ta! To je Boki zalepio. Da, da, Boki mora. Boki, gde ti je šerpa? Dobroveče, Dragane, dobroveče svima. 400 ljudi je tu. Gde je tu najskuplju Anđelija? Ako može, evo Marko, zapali cigaru. Krećemo, nastavimo dok se skupi još ljudi. Bacite like. Nešto od Save. Pa i sad ja imam. Za dvije Lole iz Zagreba, ja oženjen, ona neudata. Čekaj da vidimo šta imaš. Molim! Aha, dobro je, dobro je, mora, ček. Isekao sam nokte, brat. Jeste, kako ne, Šaban Šaulić, nema više pijakera, pozdrav kraljeva od Vlade iz Obrenovca na vodi, palim zadnju cigaretu, ha! Idem u beskraj svojim, brat moj kaže, šta je za braću iz Zagreba? Čekaj, izvini, molim te, moramo pozdravimo našeg brata Uroša Živkovića, gleda nas i rekao mi ispričaj vic za Homera, ispričao sam. Evo, Uroše, veliki pozdrav. Dođe. Može, hajde, pošalji čovjeku poruku, pošalji mu lokaciju, nek dođe odmah. Da. I to je to, da napravimo feštu večeras. Kaže... Da ih pitamo šta misle, da li da se pojavi Uroš Živković ovdje? Da li da se pojavi Uroš Živković ovdje ili ne? Šta vi mislite da otpevamo Lazaricu? Pukni čašo za nesrećnog brata, popio jesam, ali nisam budala. Ha, nema ništa, majko, tvoga veselja. Ha, ja sam ti stari putnik. Ha, joo! Kako i predlazi! Večeraš će da gori, ovo je live, ne gasimo ga, ljudi. Može, Savo, može. Teo sam ti kažem jednu stvar. Sad mi je pobjegla misao. Da, palim zadnju cigaretu. Dobro. Proveo sam noć sa drugom. Sa drugom? Sa drugom. Pa da. Znaš, to mi je malo... Znaš, proveo sam noć sa drugom, je ipak... Ovako, naginje.
Naginje na... Kad si u kafani sa ženom, ti kažeš, proveo sam noć sa drugom. Da. Jer to nije baš, evo imaš, znaš šta, proveo sam noć sa drugom, može se protumačiti na razne načine. Ako će doneti piva, nek dođe. Odmah, nek dođe da izginemo. Čekaj, da ispratim. Da, de, bumnjar, da, Uroš, Lazarica, daj, Buraz, daj. A nek dođe, Kinez, nema, dobro, nešto, da, nek... Krene Uroš s mesta, da, Uroše, da, znači Uroše vidiš i sam ovaj chat, tako da imaš lokaciju. A jednom dok ne dođe Uroš, a znam sigurno da vole. Mislim, pošto vole Uroša, vole i mene, vole i tebe, pa, a vole i ovu vezu. Ja se rođen tamo dole, gdje protiče deli. Ja sam oče sa Kosova, ponosim se ti. Ja sam omče sa Kosova, ponosim se ti. Tu sam rođen, tu ostajem, Božure mimo, oj Božure. Moj simbole, moja kosovska. Tu sam rođen, tu ostajem, Božure mimo, oj Božure. Uroš Ašanin likes this. Znači, Uroš Ašanin likes this. Tako je, evo javlja se Ferizaj. I javlja se Ferizaj, da bre, to je to. Ma da, evo gori live tu. Ne može s tobom da bude drugačiji live, brate. Imamo 450 ljudi trenutno tu, tako da imamo mi vremena, bato. Imamo mi vremena, vreme. Kaže nešto od Milančeta, brate. Aha, čekaj malo presutno. Od Valjeva do Loznice, nema lepše krčmarice, od Markove Ađe. Samo ona u noća, kad je čežnju grudima, nek za srce nađe. Samo ona u noćima, kad je čežnju grudima, nek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubav jedina. Da ću nebe ili mare, sa zrave vinograde, da mi rodiš sina. Da ću nebe ili mare, i sa zrave vinograde, da mi rodiš sina. Au bre, Marko, svaka ti čast, brate. Au, šta je ovo, brate? Vadi motor, bacaj u kolubaru. Šta je ovo, ljudi moji, brate? Šta je ovo? Telefon, cigara, gospodine. Dok se uhodamo, polako, ljudi, polako. Polako, imamo vremena. Imamo vremena, večeras, noć radi za nas. Ne radimo ni za koga. Za nikoga. Jesi kaže ni za koga ili za nikoga? Ni za koga. Ni za koga. Ni za koga. Znaš, ono, na fejsu ima ono kao work at, sam svoj gazda. A bere maline. Da. U većini slučajeva. Bere maline u većini slučajeva. Sam svoj gazda, brad. Sam svoj gazda. Dobro, doći ti majko na kapiju žena. Ne kasnite, braćo, odok da se izujem. Pukni čašo za nesrećnog brata. Mige, znaš kako je nastalo Mige? To mi je papi objasnio. Mige... je nastalo tako što je pijani automehaničar pokušao da kaže Miki, čoveku. I on, Mige! Mige! I on kaže, šta? Mige! On kaže Miki, ali mu je jezik toliko debeo, brate, i natečen, brate, da on ne može kaže Mik, on kaže G. Mige! I to je, da ste nam živi i zdravi. Idemo jako. Rade Končar, ti si, ode Zamajac na muzički dinar. Mare, pevaj Topčinu, bila malo pre, bit će opet polako, pravda za malinare.
Harmoniku aproba razvuče keca. Evo, Savera. Evo, Pavel Jačiću, car je pravda za malinare. Eto, to je interesantno. Mirko, pitanje vezano za auto, Golfa, dvicu, benzin i dizel, totalno je sve jedno, druže. Pozdrav sa Sharp planine, pozdrav za Sharp planinu i ekipu koja nas tamo sluša. Obavezno za mog šoraka Matiju i ekipu iz Vianor League, vulkanizere, Krleta, Pevca i ekipu. Ne, to mora se pozdraviti, to ti je ekipa, vidi, velikih ljudi. Da. Ozbiljnih majstora, Jesse Kumi, ljudski maksimum, dovedite Uroša da ga pitam je li istina da je kupio Audi A8. Jesu. Znači, Marku, Uroš kupio Audi A8. Red. Da, mislim da je 15. godina, 16. I to je našao od prvog vlasnika sa mnogo malo kilometara, baš po dobar auto. Dobar? Dobar, dobar. Koji motor? 3.0. Pa da, pa da. Kolegu, za Marka, pozdrav ekipe iz Jagodine, zatvorili smo Delfin, pesma, dobar sam momak, danima te čekam da ti skinem iz kose, pakulje snega. Škodi, dobro, Dejan Matić, Burma, kafanski oci, ljudi, al se ovo čekalo jako, vrate, mk, mk, pozdrav za Makedoniju, makedonsku bregastu, 1-2-3, može jedna za prisilnu regeneraciju DPF. Daj, iz Valjeva garu. Hajde polako, idemo jednu pod jednu. Bre, Joel Bila cveta od Čabana, ako nije, da pripremim rakije. Sadi, znaš kad kreće cveta posle petog pijela? Da, da. Koliko lajkova razučeš? Ne znam, ljudi, zaista ne znam. Pojačajte malo, samo zvuk slabo se čuje. Je li ima neki APN4 na prodaju? Samo sekund. Je li ima jedna grčka u planini? Samo sekund, kaže, pozdrav iz Raške, iz Leskovca, Futog, krčma u planini, dobro, unapred, polako, Marko, šta god, polako. Pa ne, ono jedno, šta god. Mnogo ima komentara, neće se, mislim, bitno je da se peva. Tako je. Od malena ja sam snom ispraćao leta, život nas je odveo na dve strane sveta. Uništit ću. Nisam znao ko je kriv, pa krivih sve redo. Zakleo se naći ću je, makar s kosom sedo. I do dani, majko moja, od nje mi je pismo, neću od tuje. Što zajedno nismo. Želim svadu moju, ako ostati želja. Nema ništa, majko, od toga veselja. Kako me naježiš, brate, da se uništim, brate. Sutra popodne da te podsjetim da se odježiš. Uroše! Pojačaj! Pojačaj to! Pojačaj i ženi piće, niko nije mislio jednom ostareće. Pojačaj i ženi piće, niko nije mislio jednom ostareće. Kad se setim da će vreme doći, što sad mogu sutra neću moći, onda brate kažem samom sebi, samo rokaj da žalio ne bi. Onda brate kažem samom sebi, samo rokaj da žalio ne bi. Pojačaj i žene i biće, niko nije mislio jednom ostareće. Pojačaj i žene i biće, niko nije mislio jednom ostareće. I doći će ti majko, ajohohohoj, žena koja ona ista. Što veš nema, pitat će te same, da li živim ovdje, zatvori vrata, reci ovdje.
kapiji stojim, prozore gledam, obraz je upali, ako se izgleda, pa oproštaj traži u pogrešno vreme, umrla je ona, umrla za mene. Pa oproštaj traži u pogrešno vreme, umrla je ona, umrla za mene. Da udarimo jedan žili pa da nastavimo, brate. Da udarimo jedan žili. Stole, pojače i frižider malo ljubite. Dogovarimo što malo. Brate, šta je ovo? Nije nego ti se ugrelao to stola. A u šta je ovo, brate? Gasi lamperiju. Gasi lamperiju, gasi estetiku. Op! Op! E, stvarno, greje. Pa, brate, verovatno. Greje. Sad ćemo da tutnemo. Marko, šta mi radiš, brate, napaćeni? Sečeš me ovako na nova godina kuca, brate. Ljudi! Imam ja Instagram, zapratite me! Ona je moj brat, o, ona je... Ako postoji na Instagramu, molim te, pusti mi poruku. Vidi, pozdrav iz Milene iz Grodske, hvala unapred, Mare, na pesmi, kad budeš mogao pevaj Topčinu. Biće uskoro, bila je jako skoro, iz noćne smene za Marka Gačića, pozdrav, može li kud, žuriš, hej živote, velika moštanit. Ma znaš ti šta je, Boki upalio spori chat, inače, 550 ljudi tu. Boki upalio spori chat. Lagano. Ovaj, Delija momak, biće, ljudi, znate da je moja omiljena, čupaj bobine, idi kući! Čupaj bobine, idi kući, bre, sine! Urke, fakir, bataja, ja ne znam da li ima neka pesma za batajnicu, ali, znaš, može, nema. Ali pozdrav za fakira i za celu ekipu, Pežo si, Trojan klub Srbija. Konobar, daj vrata da izađem. Da. E, kako je bilo lepo nekad. E, sad, gledaj ovo, ne znam šta, neću tematiku. Marko, ti sire šta hoćeš, ispuni mi Mirko želju, dovede tatka na harmoniku, pozdrav. Biće. Kolji voda vri. Daj zvone i čengele. Pa čekaj bre ljudi, kolji voda vri, daj zvone i čengele. Bojene, dođi molim te na moment, drugo što Marko zapeva. Brat je napisao, kolji voda vri, daj zvona i čengele. Znači, čekaj, brate, znaš tačno, obrćeš ga lancem u koritu, obrćeš ga lancem u koritu i onda zvono, i gledaj, i onda zvono, prvo počupaš nokte, naravno, i onda zvono, ca, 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 zvono. I ono, pa ne znamo. Vidjet ćemo, da. Klizi pivo komačen iz oluka, brate. Pozdrav za Renault fan klub Balkan. Super Marija na harmonici opleti. Kao na svadbama, tri pesme do Topčine direktno od mladoženje za mladu. Šta je ovo, brate? Ja sam i ispod tepiha, ključi u kafani. Šta kaže? Ja sam ispod tepiha, ključi u kafani, brate. Obrno, brate. Obrno, brat. Idemo, idemo. Evo, krećemo. Hajde. I htio je ženu ko svaki čovek da kupi kuću kraj braniskog dela i šljivik mali za rakiju i kućicu na kraj sela. I šljivik mali za rakiju i kućicu na kraju sela. Delija momak u najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najlepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Delija momak u najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najlepše dane u kućici maloj, želeo da proživi s njom.
zone rane. Pozvao kuma i desetak ljudi. I koči je našo za svatove, da isprosi žene što ljubi. I koči je našo za svatove, da isprosi žene što ljubi. Najdražom curom u njihovom kraju, oženi se drugi, pokloni se. Najdraži njeni ne želeše njega, vole me nju, kao ostao bez nje. Najlepšom curom u njihovom kraju, oženi se drugi, pokloni joj se. Najdraži njeni ne želeše njega, voleo je nju, a ostao bez nje. Kakav ti ova pesma? Brate. Mislim da moram dodarim njom žili, ovo ti, brate. Burma, može Burma! Danas ženim drugu ženu, a tebe sam ženit hteo. Zavaljavam samog sebe, lažem da sam ne voleo. Zavaljavam samog sebe, lažem da sam preboleo. Krijem suzu i stajicu, mama sreće u njoj priče. Ko me ja neki pistolj na lomu? Zbog ove se Mercedes vozi na čeličnim felama, a ne aluminijumski. Samo da znaš, Čuna Jada će biti jedna od meni omiljenih, ali polako. Do Čuna Jada, dok dođe do nje, imamo mi još vremena. Dejan je Vlada, tu je Vlada za šankom. Kidate, moram da kupam dete. Neka ga kaljavo još malo! Znaš? Dajte se, ja i tebi pošaljem moja kamerika. Udarite like za brata, moram. Ali čekaj! Ljubi vas, brat! Moram da kupam dete! Neka ga kaljavo još malo! Pa čekaj, bre, sine, desi, pošalji mi poruku na Instagram, šaljem ti gajbu piva. Pošalji mi poruku, napiši kaljavo dete i gotovo. Daj bubnje me Boki, ko nekad u kofu jebe mu miša. Sad će 100 ljudi da napiše kaljavo dete na Instagramu, svako da dobije po jedan karton. 500 kartona ode, brad. Jo! Večeraš, pazi, večeraš će pradedina puška da opali. A celu zimu letnje gume, crna dvojka, garava devojka, ja sam stari putnik. Ko te bolje zna, lutko, ja sam... ne može lutka. Ne može lutka. Izvini, molim te, ne može. Imam cringe, imam prenos, transfer blama od te pesme. Stalno, ako može od Jeleta, bolje da me mrze nego me že Marijana Bato. Miloš, pa to moj brat bude, Miloš Gačić. Neomašćeni serviser, ako može jedna... Za taštu koja je u areni, udahni duboko. Jo, majko, sve. Šta je ovo, brate? Ko je? A ta činela? Činela. A čekaj, brat napisao, jel može za taštu koja je u areni, udahni duboko? Jo! Jo, brate! Jo, koje ste vi jebene dele? Moram da gledam Miloša jednu pesmu. Ajde. To mi je rođeni burazir. Rođeni burazir? Da. Ajde, puci. Koji broj rođeni burazir? Miloš moj. Ne znam ko je. Ne znam. Šaša se u ruci zati, duža mi je krčna toči. Ajde, ajde, ajde. Ona neće da se vrani, nestane su njene oči. Jo! Tačne tihove
jebot. Tako je Stole Rocky. Jo, Stole Rocky, bravo bre, jebe mi ti. Sam ja bre odrastao sa Borkom za džabe, ajmo dalje. Ajmo. Neka bre bosanska glava, šta nas boli. Udri, Mar. Pio, piće Urke, Boki, Urke, Boki, Boki, Boki. Čuj, Boki. Reši Bokija. Eto ga na šanku, ej. Boki menja profesiju, pa Boki prvo svirao, pa tek onda počeo slika. A kaže, Mirko, nemoj da znojiš tehniku. Kaže... Skloni Mišku, nemoj da znojiš tehniku. Tere me neki džavo da ručkam elektriku, to bre, zbog vas pijem vodu iz radijatora, mnat. Ja. Ajde, udarimo je, živali. Ajde. Ovaj... Najjače pesme, sad bi Veno seko, samo da mi je overena zdravstvena. Svali samo kutija donacije, može, daj čoveku bliži mikrofon. Za Vladu, hej Medena. Ma dobro je bre, to ajde sad kure. Dobro. Na 500, dobro. Boki skinhead, kašičica meda, nemamo živkicu. Ma, cepaj, jeli. Kako ide crni sin? Crni sin, nemoj da ti ukradu sitni sati, a kad kući ja stanim uplakana, čeka mati. Šta tražite bliže mikrofon, pojačajte zvučnike, pesmu na neovlašćeni način, dadi, dadi, zbog ove smo dedu u čaršav se hranili. Brate, neće Gara da primi vakcinu. Može. Evo. Neće Gara da primi vakcinu. Ne priznaje sve su medicinu. Neće Gara da primi vakcinu. Ona bocu prima na subotu. Sve su žene iste, napijem. Pa mi iskoriste, mili Bože, sve su žene iste, napiju me, pa mi iskoriste. I ljuljaj, ne ljuljaj, i tvoju ženu ne diraj. I tvoj će neko, Boki mi je rekao, ljuljaj, ne ljuljaj, tvoju ženu ne diraj. I tvoje će neko, Boki mi je rekao. Fano, gdje ti stoje vrata, stigo Lola i njegova blata. Oj, kafano, gdje ti stoje vrata, stigo Lola i njegova blata. Svašta Lola umije, u sve se razumije, još da Lola ne pije, bilo bi pametno. Svašta Lola umije, u sve se razumije,
još da lova ne pije, bilo bi pametnije. Superchat mi uzo već 1500 dinara za Savu Radošinovića i nema je u Superchatu. Pa to ne može. Pa to ne pasuje. Pa to ne pasuje. Kako brežili ne pasuje? Pa to ne može se ne pasuje. Ne to znam. Je džunta sa sitnim ne utom. Ne znam, brate, vidi da li si kod nas uplatio na chatu ili da nisi otišao kod nekog drugog. Da. Možda Srećko Krečar pravi isto live. Da. Odo ja u podrum po rakiju, zbog koje sam popio rakiju namenjenu za dedinu sahranu. M sa ledina, M je prva komšinica Mira. čekaj, ali vidi ovo. Zapalio bi celo. Uroš, ej, gde je moj... Moj bijen. Urke, vrati Miša. Hvala, brate. Kaže, odo do prodavnice za pivo, samo ramenima, Mirko, prelazim na dvotraktol, možda jače hvata. Pozdrav, ostavit će me žena zbog vas, ovaj laj mi je izlečio koronu. Ide, uz ovu ide i kiselini iz akumulatora, zbog ove mi deca ne idu na ekskurziju. Ajde, ono, jao, Miro, otvori mi penđer, Gačiću, daj, jedva čekam. Da, jedva čekam da servis poskupi, da Mirko Mercedesa kupi. Bilo je. Popite, može malo Bregovića. Uz ovu pesmu Crni sin peva i Turbina na kolima. Dolazi li Uroš, samo je moj stari znao, ne radim sutra. Bacite like! Vidi ga Boki što ima šta piće. Au Mirko, kako si me obradao, sad da udarimo jedan živeli, najjača ekipa. Samo na udarac rade, vidiš? Mm-hmm. Pa gdje si kupio to? A, brate, sve curice. Kafe. Nema još uvek jabučanac kafe. Gledaj, kaže. Gledaj. Kaže, sve curice igraju s frulu, moja Mira ne zna bez klavira. Gde nađete te? Ja imam neku Bosnu, bre. Bobane, popravi mi fa uve. Šta misliš o čudnoj... Braćo, prikačio sam vas na kutije, ljudi misle da se ženim u ime oca i sina. Da ne strada Turbina, uključujući i Disney, amin. Ko te bolje zna, samo još da je Aca Fakir bataj u ovom live-u. Sećaš li se Sanja? Vozi me na pale, šta? Čevo sam ću da... Zovite me, gospodine, otišlo je milo moj pobednik. Imam ja pesmu. Koju? Boki, šta smo slušali? Aj ti pa ja. Ramo, druže moji. Da li čuješ jecaj moj? Tararara. Ramo, druže mu, ili brže, ramo, druže mu. Kad sam sreo druga svog, ja te rio! Kad sam sreo druga svog, jedino. Ramadani... Ramalama ding dong. Ramadani Eldin, moj drug iz osnovne škole. Veliki pozdrav za moga brata Ramadani Eldina iz osnovne škole i moj brat ozbiljna glava. Ozbiljna glava. Veliki pozdrav. Zbog kafane sam auto ostavljao u kanalima i kući išao peške danima. Otišlo je milo moje skrskro, ide gas. Ode enterijer, brate.
Slatko bih se vratio da čuvam ovce, tera kola Mita Rabadžija. Može ono, Jafe, brata i buba švabe. Jafe, brata i buba švabe. Ne, ne sviramo to. Ne, samo kvalitet, ba to. Znaš šta? Inače, ovo nije bas bubanj, mada bi trebalo bude, ali je... Sekirao. Tako da u stvari nije kontra. Znači. Savo Radu... Radusinović? Radusinović. Ček, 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 ček. Kaže... Boki ko, samo treba kupiti tarabuku jedna. Alo, multipla ne ispade iz brzine. iz pete, oće na gas. Jebala vas, proje, opet kasnim na žurku. Ovaj... Pa da ima ta žurka da i mi dođemo ljubite, bre. Udara se živeli ko da je rođenje. Uf, sad ustak posle rakije pa me useklo u glavu. Zovite jedno veći ocu da prepumpa gume na multipli. Pozdrav na način je bumnjar, nemoj kontru. Što će mi život, Silvana? Ko te bolje zna, crna žena, crna dvojka, garava devojka, dok je meni dvojke, ljubit ću devojke. U lajpro. Sagalom i ružo. A, ružo. Pet kubika vuku, konji moji, reci Mirko koliko mogu tvoji boki zecka kao plivajući. Zekiri! Joo! No. Boki, kvačilo mi ne odvaja baš najbolje na multipli šta radim. Kači... E, to Mirko kaže da ide sajl ovako u slow S i onda to zajedno znamo bude. Jeste, baš, da. Baš. Pukni Zoro, dobro, to ćemo posle. Pukni Zoro. Nina od Lexingtona, dolazi Juro Živković u stilu Bobana, popravi mi VV, sve lance i španere. Uf, čuči. Jo, majko. Jel treba da, jel treba mu stavimo mikrofon? Hajde da pevaš. Kako ne znam, samo stani tu iza Marka i viči. Koji ćeš da pevaš? Dobro večer svima. Marko, hoćeš da ozvučimo Vladu?
Ma gdje znam da pevam, ja možu malo da ti pevati. Dobro. Vlada, najjača glava iz njega. Aha, šta kaže? Idemo, jako. Mi to može daću kuću konje. Za vrata i skine u 3 ujutru, brad. Koje dilere poznaš? Poznavam Stančo! Jo, tigre, tigre. Imaš li pari? Imaš li pari? Mama, ajde bodzi, dajte mi pari, dajte mi pari, stari babički. Pozdrav za... Muzikanti, moj brat Petar Krajkić. Aj možemo jednu za njega, a? Aj može. Muzikanti, koliko treba da se plati, da dohoće njene, ispratite me. Dobroveče, muzikanti, koliko treba da se plati, da dohoće njene, ispratite me. Znate šta sam skapirao? Da nema ovog live-a, ja ne bih znao šta ću sa sobom. Što, vrati? Jedan prost mehaničar, poput mene, predstavnik ovoga naroda i organizator ovoga skupa, imam da vam kažem sljedeći, da mi je jako drago što smo tu, što sviramo na način na koji sviramo, što radimo to što radimo u ovaj moment i da jednostavno ne znam kako drugačije da objasnim svoje osjećanje nego to da mi je jako drago da upravo ovi ljudi ovdje što pišu ovo sve, ovi 600 ljudi i ta konekcija sa svima njima i sve to je, ne možemo svi sada glumimo kao što je bilo, kao vidi ih igraju kolo oko spomenika, ma nemoj, kao vidi ih seljaci. Druže, a kad su se okupili tamo, nebitno, onda su naš bečka škola. Daj, nemoj da kenjamo vre puno tu kao da smo ne znam šta, razumeš? Narod voli muziku, voli veselje i generalno u ovim situacijama muzike i veselja nema. Tako da je ovo jedino što nam ostaje. Tako da, ukoliko želite podržiti produkciju, uplatite neku donaciju Marku, Bokiju, Vladi i meni. Eto, samo jednu nedelju ti gužom postelju. Zar si morala takva da se rodiš? Što mi noći nemaju sva noća? Evo već je jesen stigla, a ja živim sam. Niko nema pored mene ljubav da mu da. Evo već je jesen stigla, a ja živim sam. Niko nema pored mene ljubav da mu da. Otišlo je milo moje. Nije dobro.
Kaže Krca, što fakir kaže, čestitam situaciju. Mirko izdrži, ide piva kulje iz motora. Ima jedna ručna u sredini i ne vidim se od nje danju u prašini. Pozdrav napaćenoj braći, pozdrav za Stevu, brata i Šapca. Druže naš, ti si zlata vredan, što mi noći nemaju sanuća. Evo imam jednu pesmu, Marko. Sto kafana. E, neće da idu stvarno donacije. Evo malo prelik napisao opet nas minira. Neće YouTube da nam pusti donacije. Zato što znaju da će napravimo potop ovdje večeras. Ima da ispraznimo Narodnu banku Srbije. Kako ide ono, vidi, za pare, vidi. Brate, proklete pare. Puste pare proklete, evo. Evo, Boki, puste pare proklete. Sprema me majka. Kako oni to rade? Ma neću pričam. Dudarimo po jedan živeli bato. YouTube ne gede govna, ajde. Hvala vam što pa postojite. Što to tako sad, šta? Ah, mogu da nas ugase, ali ne, ne i da nas ugase. Noći nemaju svanuća. Od Save, pročitajte nešto. Što mi noći nemaju svanuća, ali može to? Evo ide, što mi noći nemaju svanuća, ide brzo Man Actros, ide brzo što mi noći nemaju svanuća, nešto od Save, bit će dobro. Može na PayPal. Može PayPal. Može Patreon, može PayPal, može šta god hoće. Miro, ko te sinoć diro, ko te dirka, kad nema Mirka, opa. Dajte jednu od pokojnog Balaša, dajte. Ništa, što mi noći nemaju svanuća, ide sljedeća. Ne, nije. Samo Urke radi, vi se tu zajebate, dobro. To ima istine.
odoh da se prevrnem. Ako može, ma ne može nam niko ništa. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu. Što ne, nije mi jasno sad šta znaš. Evo, žalim se ljudi. Mare Kralje, hvala vam za ovo veče, Milena Gajić. Ljudi, pozdravljamo. Ovo je napeto. Napeto, ko na noći? Hvala muzičarima na ovoj emociji. Šta? Šta može, može, može. Ajde, čitajte na PayPal, kaže Stefan. Uki, čitaj PayPal, kaže Stefan. Crna ženo, zafakiramo taju. Ano, nema error, izbacio. ORVR, nešto, brate, tu je security policy. Kakav bre security, druže? Moja kartica, ej. Ja upisao ovdje, pazite na Saxon was declined. Minira jako. Jako minira. I mora da gavavim na njega, ej. Ej. Nema ništa. Nema ništa, majko, od tvojega PayPala. Kome da uzmu, braci? Jeli, a onaj... Za preplatu. On ga ga napravi, on ga nosi. Najveći mi je doživljaj bio na Moravi, sa jednoga mojega drugara sam bio i pecali smo ribu i napili smo se i utopili smo se. To je događaj negativan, a pozitivan imam koliko hoćeš. Reči su reči ili kašika i kašika. Jo, majko, nije život jedna žena, što si glavo zamišljena. Kaže, još te nešto čini interventnom, ne samo Toyota. Ej. Ne bojša, gdje ode vlada da zasvira. Kaže, veći gas nego kad je bio live u karantinu, YouTube nek jede to, tako otvorit će Boki opet novi kanal, ma da bre, ma da bre! Napeto, cijela Evropa da bude protiv vas, ne može vam ništa, tako je bre, tako je. Često ljudi nam barem će 200 da se oleše ko mačići. Fakir Bataja, a ja plačem i tugujem, brate, štemem i tugujem. Ništa, imamo što su mi noći... Ovaj, da. Da, što su mi noći, ovaj, da. Što mi noći nemaju sa noća? Što mi noći nemaju sa noća, što kapana postane mi kuća. Što su noća meni tako važa, da dva oka da bi se nalaža. Što ću meni noća tako važa, da dva oka da bi se nalaža. Mešaj! Promeniti neću, probao sam, ali ništa nije. Kako zove moje društvo staro, ponestan je morao da pije. Kako zove moje društvo staro, ponestan je morao da pije. Još sam uvek onaj stari, još me vreme pregazilo nije. Šta je čovjek onoga trenutka? Dobro, smo, znaš, promenili smo tekst. Deonice je druge. Uroš i Marko kad se spoje gorelo bi, jel dolazi Uroš Ivković, slađa moja slađena, ko te bolje zna, ustala je majka rano, može, htjeli su ti dati bogatašu, dobra majica Mirko, duge noge, lepa. Noge, lepa, brena. Ključ 13 rastura na komade, dame i gospoda, pozdrav iz karantina, Mirko daje lokaciju da dođemo, Uroš Mijučić. Znaš kako to, ne smijemo da upadamo u oči. Već ćemo napraviti kafanu. Veselo, veselo, pozdrav. Kad će Miloš Brković? Stefan Zlatanović, donacija na YouTube-u. Sinan, u tebe jebi ga. A, zaljubim u tebe. Pozdrav za Wintertour i sve koji nas gledaju tamo. Mujo konje. Nema ništa ovaj kod toga veselja, to si svirao.
Isto za Stefana Zlatanovića. Pozdrav za Stefana Zlatanovića. Sultan. Mige. Mige. Može se mi ja rekao. Mige. Mige. Ali kad će Miloš Brković kaže? Poiskakaše mi osigurači koliko ste jaki. Osigurači. Mige. Mige. Nije Mile Krim. Za nas koji smo imali ispraći u vojsku. Rile, pozdrav za Rileta, brata. Zasvire kao Beograđani na žutom semaforu. Pozdrav iz Sremske Mitrovice. Sklonite plekat živu, da čujemo kada. Ovo je Miloš Milaković napisao, znaš? Ko je? 100%. De, ko je? Zasvire kao Beograđani na žuto na semaforu. Pozdrav iz Sremske Mitrovice. Misle ljudi, lako mi je Jovan Perišić, zovite me gospodine Crna dvojka, Garava devojka. Dok je meni dvojke i ljubit ću devojke. Tri kile banane za sve goste. Ivče, noći, sestro moja. Najlepša žena vremena svih. Čekaj. Ti čoveče, grano polomljena. Cepa farmerke. Šta bre, si ti bre? Kad će Miloš Brkić? Brković. Brković, neko napisao, kad će Miloš Brkić? E, stvarno mi, brate, znaš, YouTube mi skida pare, brata, neće prođe ovo. Bez jebanci skida pare. Evo ja sad probam. Vidi peder. I? Evo ti. Plaćanja? Ne. Znači ovaj skupo paljač. Da. Ništa, hoćeš da kažemo ljudima da ne šalju donacije. Da, nemojte šaljete, pošto šaljete. Nešto zajebava. Akcija. Nema šaljete nikakve donacije, zato što YouTube nešto zajebava ozbiljno. Evo ga, moj brat. Pitaju svi za tebe da li će da dođeš u live. A nego šta će? Molim? Kaže, pitaju svi da li ćeš doći u live. Ne dolazi u obzir. Da dođemo u live? Ajde! U live tu smo, sine. Do kad hoćeš? Kad ćeš dođeš? Stani da ti pokažem. Evo ga. Evo ga moj brat. Pozdravi svu publiku i gledalce. Jedan veliki pozdrav za sve gledalce. Evo obećavam sljedeći put da ćemo... Kaže on sljedeći put? Neko ne za 10. A? Pa ostaćemo do 11. Realno, to je realno. To je pošteno, nećemo da lažemo narod. Dobro, mili. Ali se uživajte, gledao sam vas malo pre subosti. Ispričaj mu, brate, za Homera. Pričao, brate, za Homera. Znači, show. Kako su vaši? Dobro, češem se, brate. malo svrbe, ali okej. Okay. Ajde, ljubimo te. Ćao. Eto ga, brate. Obećao je za sljedeći live da je tu. Sutra. Sutra popodne. Kad rešimo problem s YouTube-om koji minira Uroš Kralj, nasljednik Željka, može Ludvig van Beethoven. Ajde napravimo stvarno, evo sad Božu 99 napisao live. Miloš Brkić, Marko Gačić, Uroš Živković, da izginemo. Šta misliš da napravimo to sljedeće nedelje? Brate, ti znaš da smo mi, da se mi polakovimo lako na te ideje. Tera me majka da se ženim. Jel to znači da mora da dovedemo i ocu? I ocu obavezno. To znači da mora dovedemo i Stevu. To znači mora i Miša Koljenović da dođe. I Miša Koljenović i oca King. I... Pa da napravimo celu ekipu. Evo čovjek. Evo. Ojao! Tararara! Marko, udari jedno kolo, brate, da udarimo jedno kolo. Dudarimo jedno kolo, Marko! Kako se vikova činjela? Sam.
kaka klasika, brate. A što nije Uroš htio da povede kola? Ajde! A? Bolje neko stariji. Bolje neko stariji. Ako nas zaista, brate, pratiš iz Afrike, onda svaka čast. A Moravac? A Moravac? A Školski. Cukuće fraće, ali brate, cukuće svi... Tvoja fora, tvoja fora, Bokeva fora, inače. Magiju, bato, sad, ne razumeš? Rešeno. Sve će coku i to je to. Godina, kuca, brat. Čaše gore svi. Moram se, moram se zbog malera tamo nešto sam. Hajde. Ajde, ajde, nemoj da se skiraš, nisam. Pratim vas iz kanala, kaže Beca Jelić. Jo, čovječe, možda ću kupim bubanj opet. Kaže mali serviser, ajde vidimo ko može sa mnom da igra kolo. Johnny, opasan si, Johnny, veliki pozdrav, zapratite kanal. Mali serviser iz Obrenovca. Iz Obrenovca, da, to je to, to je to. To je to, Mercedes tamo kolo. Tamo se prvo nauči da igra kolo, pa se onda tek rodi. Pa da, a inače... prohoda posle. Mali serviser inače se bavi folklorom, jako ozbiljno. To je to, da. Jako ozbiljno. Treba je majka da se ženi, moj život, moja briga, a Marko je nije ozvučen. Nije, dobro je, dobro je. Da ne bude. Gdje si, Mirko? Majice na Instagramu, dobro. Da, može, može. Imaš i prijeske. Beco, gasto se, fakir. Ne, ozbiljno nas mini na YouTube. C2 VTS, evo ga. Daj, staro, dvojko, fakir, izginamo. Ja nema ono... Nema, mora čukneš. Čukneš. I evo Marko. Da. Slušaj, koliko kidate, daću vam kanilingus, braćo, na braću. Aj, molim te, učini nam to. Evo ga, konačno neko da zna. Dobar sam, novac. Znaš koga moramo pozdravimo? Moramo pozdravimo našu braću iz filme Vlanina, iz Kukoša. Da, veliki Kukoš. Pozdrav za Kukoš! I za ekipu iz firme. Pozdravljamo firmu. Ide batajnica jako. A dobro, to kako bih rekao da je malo Laule, brate. Ko zna da je malo Laule? Dugo, veliko Laule, već. Veliko Laule, da već ozbiljno priča, da. Ajde, tu drvo. Ej, daj ljubite, brate, onu flašu tamo što ima. Čekaj, ja sam i cedio sam. I cedio? Ispod šanka, da, ispod šanka. Lele. Sluši! Srećko, kaži nešto, mrk! Lele, pa kako si me to šišao, ko ovna da si šišao? Lele. Ajmo, pišite šta ćemo sledeće. Cepa je rnzo, Vlaško. Aj, crna ženo! Crna ženo, prokleta bila. Evo, zapalim samo jedan dim i onda ćemo do... Marka plaće, odsutno. Te kaže, gdje da kupim takve palice, nemam pojma, ja sam dobio od nekog, pojma nijemo zbog sam dobio zapravo. I ovo je iz Hard Rock Cafe-a. Vjerojatno ima u svakom Hard Rock Cafe-u. Osim u Srbiji jer mi nemamo Hard Rock Cafe. Ali imamo Starbucks. Da, Starbucks. Bugsy. Bugsy, Mirko. Ne radi vam taj mikrofon drugi, napiši velikim slovima da znamo o čemu se radi. Ga lamiš na nas ili ne? Uvlačeni zipo. E, možda ti stvarno se ugasio, a? Kuća. Nije, bre, to... Radi, a? Radi.
Radi bre, kaže bre Urki da radi. Kaže, ovaj, neovlašćeni upaljač nije u prodaji, ja sam dobio jedan jedini za rođendan, za poklon, ali ako bude u prodaji, javit ću mu. Kako komentarišete izjavu požarevačkog Mirka? Idemo jako. Ovaj, Snežana, spominjem te svakog dana, Snežana, moja je život, moja briga. Jay za Beograd. Ma da daj. Moj život je moja briga. Fode, brate, drž se. Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam i na slika mi je lošija. I zato živela insomnija. U gradu provodim noći i dane. Moj mjesec ima dvije tamne strane. Osjećam se još umornija. I zato živela insomnija. Ajde zovi me noća sutri, insomnija, ja više ne spavam ni. Iskobija, zovi me noća supet, insomnija, insomnija i ti ja. Ej, ovdje brate, a? Čekaj, smo vežbali ovo, šta? Sjajno. Mail preko telefona kaže. Koji email ljubite vrat? Stefan Vratković. Dobro, dva puta, tri puta čovjek uplatio. Dobre. Oj, kako si majko, kako si oče, pozdrav iz Chicago, kaže ček! Idemo Chicago, jako! Neće YouTube, ali da pripom, neće YouTube, bre. Gde na jug, daleko od plavog mora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Kako si majko? Kako si Bože, kako je tamo vreme? Da li se momci u samo žene, pita li neko za mene? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci noćas sam ti mnogo tužan, jej druže moj. Ne ljudi se što te opet ja pita po njoj. Viđaš li stanu ljubav, da li je ista ko pre? Svaka čast. Svaka čast. Kakav svaka je kombo čast sad napravio, vratio nas i prva, druga, prva. Money shift napravio. Kaže kako peva, bolje peva nego što svira. E, ideš ti to, brate. Pa sad. To zavisi od trenutka. Da. Ja. To je onako,
Relativno domestimično. Moj život je moja briga, ajde. Šta je moj život je moja briga? A znaš što pravi tu pesmu? Ne znam. Bikinjac. A, ja. Vi vidite za mnom slanku, a za sobom ne vidite gredu. Kada jednom primetite, bit će sve u redu. Vi vidite za mnom slanku, a za sobom ne vidite gredu. Kada jednom primetite, bit će sve u redu. Moj život je moja briga i ničija više. Za sada mi loše nije, vidjet ćemo za kasnije. Moj život je moja briga i ničija više. Za sada mi loše nije, vidjet ćemo za kasnije. Ej, nemački policajci, šta je to? Aj, Bezo! Ej, nemački policajci, ne recite moje majci. Na, odmah, odmah govoti boku. Baro sam ja i krao. Ali praznite ambule, nisam domaći, ali ću joj se uradim. Fali samo Jovan Memedović da dopopuni ovaj prizor, brinite. Ajde da ne spokojte. Ajde da ne popunjavanja, ajde da daremo joj živjeli. Izbaciše mi iz doma zbog vas. Lebe mekani. Uroše! Ej! Ojačaj, ali ono do motora uzmi. Ide pojačanje. Do motora. A? Aj, oj, može, može. Da, gornja palica je uvijek hladnije nego donje, znaš. Do motora, da, da. Što bi rekao Rambo Madeus, bolje jedno vruće pivo nego četiri ladna. E, znaš što sam isto čuo? Bolje stara baba nego djeva mlada. Ne. Ne, nego? Bolje biti... Bogat. Bogat i zdrav. Nego bolestan i siromašan. Jer džabe ti što si bolestan ako si siromašan. Da, to ima smisla. Aj, bolje imati nego nemati, majke, to sam shvatio skoro. To sam shvatio skoro na prošloj svici kad sam uzeo 7 milijeda. Ej, moj brat Marko, što brže učeš cigaru, ono sve kraće. Idemo bre, orke bre. Što bi rekla moja mama, bolje da, nego posle ne. Bravo. Sad se gara po palama hvali da joj pasat bez goriva pali. Još ne plače, ali minute broji zaplakaće kad voze bude krenuo, izdržati neće srce njeno. Ovaj, Niška manja, dobro, očekuješ previše, dobro, idemo dalje. A znaš koju nisam... E, imam ja pesmu, nikad nije bila u lajvu. Anđaba, čuđi se. Samo nju ne kuni majku. Ona ništa nije kriva, vrat. Nikad nije bila u lajvu. Samo nju ne kuni majko, ona ništa nije kriva, nije sa mnom izdržala, zato me ostavila, plakala.
se smiri. Plakala je, molila me, a išto od tog da ne živi. Šta sve nisam pokušao, nisam ono da se smiri. Grozdinac. Brat. Ja nikad u životu ja nas nisam bio, a lopila me tvoja lepota. Dobar je. Do vino da sam bio, a lopila me tvoja lepota. Do vino da sam. Mi vraćaš, ne znam šta ću sa sobom, a kako bi želeo čas, da ovo ljudo sa dobom, a kako bi želeo da ovo ljudo sa dobom, nisam presjerao, nisam presjerao.
Traže ljudi Vlaško nešto, Vlaško ne, kolo. Ne znaš ni mendram ja. Ne, ljudi Vlaško mora Marko. Znaš ti tekst? Gde znam, brate, ja sam iz Vlaškog kraja, ali nisam sigurno. Devojka iz grada, brate. BMW Šapće, može BMW Šapće. Znaš tu pesmu? Jednu sjajnu pesmu malo prije neko napisao. Mora da pozovemo nekog iz Petrovca ipak da svira zbog Vlaške magije. Vidiš majko, ono brdo gore. Daj malo basiraj tu, brajlje. Vidiš majko, privuci stolicu, privuci, ajde. Ne, tu, loži ta, ajde. Ono taj tavrlje, taj tavrlje, op, da nema tavrlje, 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 taj tavrlje, tavrlje, op, vrlje, ajde, ajde, možemo, da, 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 o, slobodno, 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 uzmi. Pesma koju Gačić ubija kako peva. Jedna. Baki pomalo puca na agresivu. Boki. Baki ili Boki? Šta je pisao? Boki, Boki. Baki, Baki, Baki. A, kaže, Boki, znam ja pesmu, peva je... Fatinjor, potalom poznam. Izvorim Kamilošević. Mrndjam. A, mndram ja. Para. Kukrpanura. Mislim, znam i ja to, ali ne znam da je. Mndram ja, kukrpanura. E, sad dalje ne znam. Daj, napišite nam tekst, ali kako se čita na srpski. Devojka iz grada, za mog brata Gorana i za mog oca. Kaže, sad ću da nađem i sve ovako gledu televiziju. Ima neka pesma koju Gačić ubija kako peva, nemoj niko da laže. Nemoj niko da to važe, da se crno zdaju zvaže. Iako smo rastavljeni, nekad bili mi, o nebo i zemlja, sad smo dvaj. Iako smo rastavljeni, nekad bili mi, o nebo i zemlja, sad smo dvaj. Srno s belim slaže.
Ja, šta sam, šta ste rekao vam pre? Čekaj sekund, samo trenutak, kaže brat, kaže Urke PayPal, kaže PayPal ovako, jesen u mom sokaku. Jesen u mom sokaku, jesen u mom sokaku, lišće pada na sve strane, ona stoji na prozoru sama, čeka mene. Savu Radosinovića. No, sa Savu Radosinović ima toliko pesama da ne znam šta da pevaš. Oh, brate.
Kafana, popravi se, jel može ona, niko nema GTI-a kao ja. Pozdrav za mashup or shut up, najjačeg DJ-a na Balkanu, a i regionalno na planeti koja nije ravna ploča. Dok je meni dvojke, šta, ljubiću devojke. Nije ravna ploča, ne znam kako ti padaju pratioci. 312. E, Marko... Opet Garu. Opet Garu. Hvala. Hvala. Krenuo sam da kažem nešto, Boki me penetrira ovdje. Palicom. Boki, poslao sam ti tekst na Instagram, Indram ja na Instagram. Ma druže, sve najbolje bre, ko će pročitati vlaški isti pao s Marsa? Ja znam da sam imao u školi predavanje na vlaškom jeziku, ali ne znam da pišem i da čitam. Mirko je, Marko, aj od peve za mene, kuce, žuriš živote, hej živote, pozdrav Marko za tebe od mene iz Zagreba. Danas mi nebo liči na more, jel može Ljube vrati e, oče majku, Vlajna, Tozo. Ružo, moja najmilije cvete. Aj stisni ovo samo, odključaj ovo samo na moment. Marko, kako odključaš ovo? Čije je to? Tvoje? E, hvala, hvala. Vidi šta sam zadnji tu gledam. Aha, eto ga, da je ovo. Drvo dole. Drvo. Ljubi ga, bre. Ajde. Ajde. Koja pesma? Ja ne znam dole. Kuce žuriš, hej živote, stani malo kad te moli. Što odnosiš moju mladost, kad znaš da je silno voli. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, najispunije srcu želje. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću. Imam ja želju, evo, za Milaka, brata, specijalno. Gledo, ne gledo, gledat će sutra kad mu budemo rekli. Ovaj, ali mnogo jaka želja. Ako je on u pitanju... Ali, gledaj. Ha, Vlado. Može, može. Da. Drvo i to. Jeste. Čekaj, kad sam rasan, ovaj, Kolibel, Dvor, Marinko. Daj violinu, gdje, da, pitaju ljudi gdje Vladi violina, gdje Vladi violina non stop dok si sada tamo, uvedite Vladu s violinom, kuce, neseti Vlade, čovječe, prošli, pa joj Marko, bre čovjek, brate, ne, bre, to bre, polupan, izgubljen, bre, čovjek, polupan. I, da li je opojan živ, aha, čekam, Marko. Aj, je, Đerdani, ajde, varale me mnoge, i ja sam ih varao, u tamnicu života sebe zatvarao, i sad me život muči srca, ej, pesme tužne, vi ste moja deca. Uroše, može moj telefon da zovnemo Milaka, brate, da mu kažem da se uključi ovdje na live. Ljudi, samo moment da zovnemo jednog eminentnog gospodina. Na voice. Čekaj. Otvore se oči. Aha, čeče. Dobro večer, šta radite?
Isto, slušaj, ajde uđi, evo Gačić i ja ti posvećujemo pesmu na live-u na YouTube-u. Ajde, live je u toku, tako da znaš, samo upadaj. Ajde. A to Milo? Da, da. Sve nekad kroksicu je noroga, brate. Kroksica je noroga. Jel ti treba ovo sve da obrnemo celu ili kako? Vlado, ajde ti motaj gore dole. Ovako, specijalan pozdrav za našega brata Milaka, koji je zaista sa onom pesmom novogodišnjom oborio sve rekorde i kompletan aranžman i sve. To je zaista veliki pozdrav od Marka, Vlade, Boke i mene. Ljubimo ga mnogo, to je naš brat, jedan jedini. Dudarimo jedan živeli za Milaka i njegovu ekipu iz Novog Sada. Uzmi sad to što piješ i samo... Ovako, op, nek te neko drži za vrat, Vlada Išijas. E, Vlada Išijas, da drži za vrat. Vlada Išijas. E, udarimo jedan živeli za našeg brata Milaka, pa da krenemo. Nešto se čudno sa mnom dešava. Meni se luta. Dok ona spava, otvore se oči ko kapanska vrata. Hej ti noći, sestro moja, primi me za brata. Aj ništa da... Čekaj, evo ti pročitaj sad pa da organizujemo mi ovo, pošto vrat već, pročitaj. Da, ma sad, evo, kreći. Samo trenutak večeras, imamo jednog specijalnog gosta večeras. Čekaj, ko ima tu aplikaciju to da rešimo to brzinski? Ej, nek se jedan taksi da ćemo mi pališ. Naravno, ovo rešeno. Da, ajde. I izađi, zove ga. Ugasi bubu. Ugasi dobro. Bubu. Ene, kostane kod tebe. Neka. Čujemo se mi kod Marka. Ajde. Ajde. Želimo, si uzao novi prenos. Ha? Si uzao novi prenos. Šta ti je? Kako novi prenos? A nije pa isto ono samo malo bolje. Da, a? Pa malo. A četvorka? A, nije četvorka, druga. Druga firma. A druga firma, dobro. Ajde, dajte neku pesmu, ajde dok Mirko odsutam. Čekaj, bila malo prije jedna opasna. Jedna lasta ne čini proleć. Vidi, prošla uplata! Lep te jebo. Đorđević, ne bojiš. A, prošlo. Hvala, ne bojiš se, brate mili. Nas hvala neće, ti. A izgleda da si ti. A on je švajcarski. A nam u Srbiji ne da šta. Pa uplati u Francima. Ej, čekaj on. Videli smo da te kunem, nigde te ne bilo. Žao mi te. Moje sunce milo, i sutra ću sve do zore piti. Što te kunem, lakše će mi biti. Sinovi ti ličili na mene, u kafani pili
tukli se zbog žene. Ovom kletvom želim da te kunem, drugačije ne znam i ne umem. Ovom kletvom želim da te kunem, drugačije ne znam i ne umem. Radiš, daj violin. Da radiš u mog prijatelja. E. Ima violin. Mirko! Imamo neke, rešavamo pravne regulative. Mirko! Imam brata preko okeana, video ga nisam 3 godine dana. Imam brata preko okeana, video ga nisam 3 godine dana. O moj brate, sve bih dao za te, daj poslije ruke oba dvije. E moj brate, sve bih dao za te, daj poslije ruke oba dvije. Specijalan pozdrav za Goci Band. A, za Dekija moga. Da, za velikog brata Dekija. Nek čira svira, samo rodi me majko ponovo. Kad sve brabe ostale goste, preskočit ću Tarabuju Jarak Marko Kralju. Kralje. Uskoro stiže, za nekih 10-15 minuta stiže jedan specijalni gost. Tako da, budite tu, specijalni gost. Čekaj. Stiže za 15-20 minuta, tu je. Evo, strašno. Ne pitaj me, majko, ne pitaj me oče. E, ali služi, imamo li rakiju pije, samo kvalitetno? Sve imamo, ne cikine se ništa. Sve ima to, je sve šnicera. Ti znaš da sam ja čovjek, da to mora da ima kod mene i kvalitet i da bude, da nas bombarduju, sve će bude red. Možete da nas ugasite. Ali ne ide nas ugasite. Tako je, hvala. Boki, imaš tekst na Instagramu. Da, brata, ali ne može da stigne, kakvog brata imam ja. Ko jebe, sinu, da, to je to. Hoće li putnik zalutali? Stamerom pođoh u veliki grad, ostavih. S kamerom. S kamerom pođoh u veliki grad. U ovom slučaju s kamerom. S kamerom prođoh. Da, ne. Prođoh, kad ja prođoh na biba. Kad ja prođoh. I ovaj, što je još bolje... Ha, slušaj, menjam lamelu na IMT 533. Kaka gas. Pa tako je, Marko Radovanović, veliki pozdrav. Mare F mol, nema ništa, majko. Ha! Napisao. Mare F mol Kočić Aleksa. A možda i Kocić. Možda i Kocić, a možda i Kočić. A možda i Kočić. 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 Svira frula, svira violina. Da. Pjeva Goci i njegovi momci. Može, ajde. Hoćemo, a bila svira frula.
Ma nije bila svira frula, svira violina. Ej. Pjeva Goci i njegovi momci. Ružo rumena. Op! Ha! A stiker? A, nema stiker. Veze, brat nas donira iz Švajcarske jako. Hvala, bato, hvala. Živjela Švajcarska. I ja posle kajem najbolje da država na svijetu, oni kažu nije. Vidi, oni jedini mogu da plate. Sedam te dana čekala, sedam te noći vozila, a tebe nema, a tebe nema da se pojavi, a tebe nema, a tebe nema, ružo rumena, ružo rumena. Ružo rumena, zbog tebe nemam sna, ja sve bi dao, kada bi znao, kome si tu odsmala. Ja sve bi dao, kada bi znao, kome si tu odsmala. Ružo rumena. Majka mi stara govori, ne daj da srce izgori, srce te laže kada ti kaže da drugi nema. Inače, stigli su pozdravi iz cele Evrope, bukvalno iz cele Evrope, dok ste pevali ovo ubrbastine. Joj, lebe mekani! Ja viš, pozdrav iz Rusije. A to je Evropa. Lijepo, brate, u BiH jeli baklave, tufahije, sarmice. Slušaj ovo, brate, ja sam rođen u cveću livada. Čuvam stavio. Ti pevaš. Ne, nego tu pesmu. Ja sam rođen u cveću livada. Čuvam stada reke druže. Al zavole devojku iz grada. Al zavole i devojku iz grada, to je moja pesma. Sa usama obu polja gruže. Ona je Velika Britanija. Bele guke na prsti kod irke, pričaju mi najlepšije bajke. Zalud uzda iz grudi pastirke, zalud suze moje stare majke. Zalud uzda iz grudi
zdravo suze. Moje stare majke. A ono, gajim kobre, konji volove. Gajim kobre. Gajim kobre. Kobre, dabre, evo idu kobre. To ti je Đurina pesma, znaš? Ej, ugraja se ovo. La, la, la. Stiže nam pojačanje, ljubite bre. Ej, a pojačanje je već naš. Boki, da. Spremno. Če bude, pozdrav, nešto, nešto, neka ide gas. Ej, da. Gde da. Mi kupi, brat, laba ti sad. Pumpa, Petošević. Kod naš brat, danas gledamo. Ljubi ga, brat. Ljubi brat. Da idemo. Da li ideš, bre, sedi tu, bre, mene imam cigare i sunce. Pet minuta! Koliko? Još pet minuta! Šta pet minuta? Pa, dolazi nam specijalni gost, to možda ima cigare. Daj pesmu, rekao, dok ono... Za pet minuta nas tiže gost. A to je, ja bez tebe ne mogu da živim, brate. Ja bez tebe ne mogu... Može, može, znam, sviđa mi se. Moj život je moja ljubav i mjesece u vino ugasi, sam je dan obijela prašina, da te čekam, da te dozivam. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje nije nam se dao. Da se u tvom zagrljaju svi, sve sa tobom bilo je malo. Urke! Ja bez tebe ne mogu da živim, ne ima mi nikad prepolnjena. Ja se više ničemu ne zato pijem za ona vremena, ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Opis, ne nije. Ljubite, brate, staraj s toliko. O, stiže nam specijala na gost. Čeče, mora da napravimo malo mjesta. E, Bato, ajde malo u rikverc. Ja. Da, malo, čekaj, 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 sad će se ponećemo. To, ti ostaješ tu, ja idem ovde, razumeš me, i jel ti Miću u kadru uopšte? Ma nema veze, jebeš Miću. Ne, ne, puti to, puti. Aha. Pusti Miću, gadanje u piću. Sve su to. Da. Stavi to na sto. Pusti Miću. Ajde, ljubi, vrati. Do motora uzmem. Lagala me sve ispunite kafane. Nema više fija. Ispunite matku želju. Brat je donirao uvek dok je moglo. Matko, matko, mreko. Kako luđe, da, znaš. Tamo klima akorda. Funky Fresh, pozdrav za ekipu. Matko, pobednik od krečara. Ko je donirao? Ne, ne, to stoji... 20 franaka, Đorđe! Opa! Ide gaz! Đorđe, čekaj, čekaj, čekaj. Svala ga! Sačuvaj tajnu ljubavi moja, brate. I ja, kako je to pesma, brate. Lebe nekad. Joj, ružu upropasti me. E, stiži nam gost, samo polako. Evo ti zakačem ovdje na šalku. Ne, ne. Nisi našo. Ne u školima neka cigara. Šta si našao? Gde će tamo? Čuješ šta ti pričam? S ove strane šanka. Alo, uđi u šanka. Samo moment jedan, budite tu. Si našao? Da. Ajde,
Evo ga, bata skida pesmu, ne keca. Kad neće preko donacija da naruči dobro pesmu. Kad će neko preko donacija da naruči dobro pesmu. Aha, taj, taj, taj. To naučio. Bitno je samo da jedan u bendu zna pesmu, svi ostali znaju da će reći. Neće Mirko, neće Mirko, ne brinite, neće Mirko. Evo ga, evo ga. Evo ga, spremamo ga. Rešeno. Dobre, dobre. Čekaj, čekaj. Vreme je! Ha! Čekaj da udarimo jedan živjeli, da udarimo. Ajde, da udarimo živjeli. Samo mi klimaš glavom tu, šta ti je? Ne pijem. Ništa. Ne pijem. Živeo zimski raspust. Živeo zimski raspust, posle te. Puštamo onu, znaš onu što sam ti pokazao za... Varale me... Ajde jednu, bilo koju sad dok. Varale me mnoge. Da, da. Posle. Njega meni je tvoja, otkočena muza.
majstore. Da nam stiže burazir, a? Da, da, tu je. Sanjem, ženu smo mišljala. Lele, sve sam se ukućio. Lele, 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 lele. Pa i ti osiš ti ga. Ve, ve, ve. Lele, bre. Rame ko zlači pivo kuta. Bojan Pešić, brat moj. Pozdrav za Josha Thompsona. Opada kompresija. Sad će ga začeličimo malo. Sad će da udarimo po jedan živeli. Da, da spremimo piće za... Eh, odmori dobož da čujemo harmoniku, pojačaj bubanj, dajte ženu smalo se, nije fair, traži da ne. Evo ga. Ajde, ide. Ostali, može, evo, može. Ajde. Dame i gospodo, večera specijalni gost, gospodin Miloš. Gospodin Miloš. Gospodin Miloš, 600 ljudi je trenutno, 600 ljudi je trenutno tu. A to je pinta, to je pinta. Gospodin Miloš. Dame i gospodo. Ne, ne, gospodin Miloš. Marko Gačić, Vlada Violina, Boki Bubanj, gospodin Miloš večera sa nama je jedan... Daj pušku, evo ga odmah, daj pušku, gotovo. Daj ono njegovo. 600 ljudi je trenutno pred nama, 19.000 ljudi je već prošlo kroz live, tako da Marko... Sad ću vam pojačati. Bubanj. Pevaj. Aj sad ti, ajde kreni, jebi ga, moram da pratim. Pevaj, pevaj bre tu, ajde. Ne, ne, kreni, kreni, kreni. Iz Njemačke stiže rodbina. Joj, Marko, oči ti ljubi. Slavit će se nova godina. Jelka sija okićena, prskalica pripremljena, bit će opet kao nekada. Jelka si ja... Daj mi cigaru. Brzgalica pripremljena, nit će opet kao nekada. Ajde, ajde, moraš ti, jebe ga, ne mogu ja da sad vodim šov. Slavit ćemo, slaviti do jutra. Ire blizu, čekat ćemo sutra. Tako je, Marko! Ajde! 100 godina zna da sređe, pa znaš tekst, jebe mu krv. Godina je stara iza nas. 100 godina zdravlja sreće, gdje više biti neće. Nazdravimo neka ide gaz. Može. Aha, sad će Mirko. Sad će Mirko, sad će Mirko. E, Marko, molim te, sad ono što smo namenili za njega. Molim te. Ajde. Znači... Dakle ti? Evo iz lifta. Turi, bio sam tu kod ortakinje, slavimo neki doktorat i odmah sam naišao. A bile neke trebe pa se poskidale po stolovima. Ajmo doktorat. Čao. Stani, stani, da pročitam na live-u. Drugarica moja, šta je doktorirala? Znači, evo, svi smo je večeras sprdali, ali ovo nije ni malo zajebancija. Slušajte, temu doktorske disertacije. Ali vidi, ja nije se desilo. Ne izmišljam reči. Razvoj novih spektroskopskih metoda za određivanje parametara pri katodne oblasti abnormalnog tinjavog pražnjenja u argonu i u argonu sa vodonikom. Maturi, to je neko, to je neko... Kaže, kako se šalju pare, Bog te ubio! Stani, sad ću ja da šerujem link. Se će coku! Sad ću ja da šerujem link, stani, idu, kurac. Stižu Franci, ali moramo nešto da rešimo za cigare, tanki smo jako. Jeba cigare. Ne, ne, ništa. Da. Stani, čekaj, stani, stani, da mi samo moment jedan, Vlada. Evo, preuđite na gore, kod Mirka smo ovdje u live-u, ima ljudi, ima muzike, ima cigara, ima piva. Jo, brate. Čekaj, čekaj, evo, ovo je za vas, gospodine. Čekaj, izvini, molim te, samo da te šerujem.
Evo ga, swipe up. Pazi, kako se je ovo. Evo, sad može. Sad može, može, to je to. Može. Evo. Ja, spremite se. Argonsko varenje, evo, piše neko. Da. Sad ću se vratiti. Zašto se lutka školuje da bude Aljoša Kićanski, kaže. Di je violina, može li to na srpskom? Da, Milači, ja se isto drugiram. Da, šta ti je čudno, ima Lekić, dobro. 605 kao Pežo, večeras ljudi je sa nama. Samo moment. Argonci, to su vanzemaljci. Ja ću... Iz Argona moji, znaš ti dobro koji. Koji bre. Bilo je ljudi već donacija iz Čikaga, tako da... Šta mi veše da je ljubi? Da udarimo jedan živeli. Uroše, može pojačanje za me. Da je ljubi mi, da se zaljubim. Daj pojačanje. Ne bi tužna bila pesma ova. I čovjek što plače ispod kestenova. Kaže, ženo, daj bombu. Gotovo, gotovo. A lasam se. Jo, beca, idemo sanjem ženu s mališanom. Evo, samo da Gačić obavi ovaj, o, care otišao peške. Dobro, daj, Pepeljaru, daj, ode na bubanje, stavi. Na treska. Da treska, a ženo daj bombu, gde ste da donesem boks Drine, kaže brat. Ne možemo, bez filtera. Bez filtera, ne možemo nažalost otkriti našu lokaciju. Ako si i pratio neke od klipova, znaš gde smo tačno. Ma to tačno. Ni taksista jedna našao, ne ti da nađeš. Kaže, Milanče, imaš glas za Arsena Dedića, daj jebe mu Miša. Mirko, samo Vagenovce prima u studio, nego jeste li vi vakcinisani? Jesmo, naravno, kako svi. Nismo, i ljudi otvorili kavane u Crnu Goru, zove vas Žorž sve. Đorđe Đurčić, sve najbolje. Kaže, Gigo... Peče Vakićeva ape. Za vas su džaba. Ljudi, kad se ovaj Belaj završi, dođite do nas u Donju Glavcu. Imam ja kafanu, Monako se zove. Gigo, peče Vakićeva ape. Može li Čika Mirko za Dragana Matejića za Beograd od Džeja? Ja bih voleo da može, a i on bi. Ne, za Beograd. Idem da prevrnem kontejner. Zbog pesme sam prodao bojler, sad se kupam hladnom vodom. Bravo. Mirko troši alkohol, kope lulje, rokeri, tako je, Boki nosi palice. Slušaj, uvek je kad se svira, uvek su najveća muda u harmonikaža. Aj čovjek koji svira gitaru, on je debil. Urke izgibe. Harmonika je jebi ga, nema, brat. Manijak piše urke izgibe ko svadbarski konobar. Znaš, urke, jel ti, ovo već traje, već 2,5 sata. Urke, popuna, urke dopuna, urke ide, dopuna. Čekaj, tebi stigo piće u razoru. Jeste, evo ja pijem. Ajde, udarimo jedan, živjeli. Ajde, dobro, došao. Živjeli, Boki. Ajde, ovo ga. Ajde sad da pevamo malo, ej. Ajde. Evo, 700 ljudi, još malo. 100 ljudi, 100 čudi, 100 žena, da, sveža fora. Ne izgleda mi da ste vakcinisani, veruj mi, brate, i jesmo. Još kad sam bio na sistematskom, ona uzela onu olovku, podigla, videla, vratila, meni to bilo najveće iskustvo. Ikada. Ikada i dalje mi je to highlight. Ali onu olovku uzela plave boje i digla ovako, pogledala. Spustila, kaže, dobro je to, sve si nemaj. Spustilo se. E, onu što smo namenili za njega. Pa je sad. Piše mi. E! Nešto se čudno sa mnom dešava. Pela je rada. Meni se luta dok ona spava. Sad. Otvore se oči ko kafanska vrata. Ej ti noći, sestro moja, primi me za brata. Jesus.
770 ljudi ispred nas. Debeli hedonista Milak, znaš gde smo debeli ponesti kare. Papula, gde si papula, kaže, babi papula. Daj mi lutko jednu noć pa da vidiš pravu noć. Daj mi lutko jednu noć pa da vidiš pravu noć. Daj mi samo jedan dan. Topčina, ja sam pravo, topčina, nek se zna, ja sam volio. Topčina, ja sam pravo, topčina, nek se zna, da te volim ja. Samo da ti pređa prvo, ću ti biti drag, samo da ti pređa prvo. Da primi vakcinu, ne priznaje svjetsku medicinu. Neće gara da primi vakcinu, pola bocu prima za kocu. Žaba mala, desetke na faksu, kad kolove dolaziš na praksu. Žaba mala, desetke na faksu, kad kolove dolaziš na praksu. Zašta mi loš umije, u sve se razumije, još da mi loš ne pije, bilo bi pametnije. Zašta mi loš umije, u sve se razumije, još da Mirko ne pije, bilo bi pametnije. Kuće, pa i mira koje moguće. Sve moje do mirine kuće, pa i mira koje moguće. Ljuljaj, ne ljuljaj, tuđu ženu ne diraj. Jednom su ti rekao, dobro sam ti rekao. Ne ljuljaj, tuđu ženu ne diraj. Jednom su ti rekao, dobro sam ti rekao. Čekam poskupljene mesa, da za kurac kupi mrtvica. Da za kurac kupi mrtvica. I evo više brkovima šara, od njeg nema većega mečara. Evo više brkovima šara, nema većega mečara. Ma ja sam bravo, reši me! Top, top, topčina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. U Parizu drkali na Monalizu, a ja nisam imao slike, pa sam drko od prilike. Nisam bradu puštao za džabe, brado nje su najveće barabe. Najveće barabe. Joj,
lule moje, u selu te nema bolje. I ono lece, ne bete od upence, joj, lule moje, u selu te nema bolje. Otvori mi peđer, da uletim kao noći ranđer. Mala moja, otvori mi peđer, da uletim kao noći ranđer. Sve šta Lola umije, u sve se razumije. Još da Lola ne pije, bilo bi pametnije. Sva šta Lola umije, u sve se razumije. Još da Lola ne pije, bilo bi pametnije. I ljubio sam debelo i suvo, samo nisam čoravo i gluvo. Debelo i suvo, samo nisam čoravo i gluvo. Ljuljaj, ne ljuljaj, tu ženu ne viraj, jedno će neko, Miloš mi je rekao. Ljuljaj, ne ljuljaj, tu ženu ne viraj, jedno će neko, Miloš mi rekao. Garo, garo, evo tvoga pjane, niče kuće, niče kako zdraj. Garo, garo, evo tvoga pjane, niče kuće, pale preko ledina, tamo živi, tamo živi moja jedina. Vozi me na pale preko ledina, tamo živi, tamo živi Marko. Ajoj Marko, zašto diraš fon? Što se javljaš, jebao te on? Ajoj Marko, zašto diraš fon? Boki kad uleti sa ljuljaj, to je naš, sve samo ljuljaj, ne kaže stara majka, čupa sjede kose i odmah, da evo sina pijano ga nose. Ima neka ovdje da je naša i da vozi golfa dizelaša. Odlično! Molim te, jesi uzo dim, jesi, daj da ti pridržim cigaru za njega. Za njega da ti pridržim, gledaj, dva dima, tri dima, gledaj, pogledaj. Jedva, tri, jedva, jedva. Suši, suši. Evo, specijalno za Milaka, brati. Bombane, bombane. Bombane, bombane. Aj, pomeri svoj bende. Bombane, bombane. Da pomeri svoj bende. Bombane. Super ljubav. Ovo je, znaš, to mora specijalno. Da udarimo po jedan živeli. O, da udarimo po jedan živeli, pa da udarimo živeli. Ključa lonac. Fino si mi uzao cigaru. Da. A ne, vrati čovjeku, bre. Ne. Mi smo primili vakcinu. Da, primili smo vakcinu i preležali smo ga dva put, tako da obrnuli smo igricu. Ali četiri smo doze primili. Po kinesku i po rusku za svaki slučaj. Kaže, Marko, ja bi te zamolio da udariš jako nešto sad, pošto ljudi čekaju da se udari onako muški. Bećarac i to, sve to tako. Daj da ti prežim tu cigaru. Opet. Kaže, koja je nestašica u parku? Vidi, momci dele isto cigaru. Čekaj. Samo trenutak. Aha, dobio si neku poruku. Šalje adres ovdje. Ne. A nije to bre Vlada, ne moraš me vidi ovaj potez. Aj. Ne, ozbiljan potez, brate, ja da ti kažem. Čekaj goste da poslužim, samo mora. Izvolite goste, sad će stigne, ne bez brige, bez brige. Harmonika cigaru mi puši, u motoru ulje mi se suši. Evo ga, opa, to je to. To je, sad, sve pod kontrolom. Vlada bre. Kad je ono? Ne, sve je ono. Ignorisat ćemo činjenicu da sam pokidao stolicu. Ne, sve okej. Samo se mi naslanjam više. Da. Samo se mi naslanjam. To je rešeno. To ti je završeno. Boki, tutkalo, radit ćemo. Dobro, curo Miro, ko te sinoć diro, ko te dirka kada nema Mirka. Dobro. Dobro, Veljko. Jer je za brata nije čuvalo pre pesme. Ajde.
vidiš majko. Joj. Ono brdo gore, vidiš majko. Samo pet, majko ili rajko? Ono sad meni, hoćemo da ponavljamo, pošto on nije čuo. Samo kaže, mala, mislim da je sad pravo vreme za... Ali samo sad čekam Boki, jer on daje finalni efekt. Evo ga Boki, da, da. Ne, ne, znaš što imam za Boki? Samo da raspetljam pare. Znaš što imam za njega malo da ga oduševi? Meni? Da. Ajde. Glej, glej. Samo moment, jedan, pravimo neke modifikacije ovde na live. Glej, konvertibilne marke, glej ti, odakle on izvuče. Konvertibilne marke. Ovo što vidite je trenutno monetizacija u Vajvu. Sad ćete ga zovem. Monetizacija u Vajvu. Bez 30% ovaj YouTube-a koji uzima i 50% majku, ovih drugih. Jebe. Znači ovo... Ovo je to. Marko. Prezučio. Ajde, moram Marko da svira, neće bez sviranja. Neće bez sviranja. To, Vlado, to, kućo, to. Ajde. Ajde. Ma može, da, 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 čovjek. Da, ma da. Haj, ba. Bezmano, koji si više? C. Al Boki mora da, naš, daj, Boki. Daj, koja je pesma, brate? Svetu. Baj sad. Sam pošao sve je to u tuđi jednog, gorke suze, ti si lila. Nemoj te laži da lepiš, jebem ti zemlju, ti jebem u sičku. Daj da lepi. I na delo, jebem u mati. Da ćeš verno sve je to. Sve je to za tvoje rad.
ništa, majko. Idu dani, majko. Bravo, ajde. Šabana. Čekaj, moram samo da opasim, znaš? Da, moram. Ne valja. Samo se pusti. Narodna poslovica. Rudi. Princeza. Lele. Princeza. Cepa je Remzo. A ćemo prvo zabrati. Da. Kad me put nanese, opet u njen grad, znam da neću biti kao krala. Ali evo sad se kunem, bar još jedno dok ne umrem, jer me u sve poljubit ću ja. Pa imamo naručivanje iz Zagreba. Služe sad. Koliko je taj platio što naručuje princeza? Čekaj, somaču, regularno. Ajde, da. Regularno. Ajde, regularno. Bilo toliko djevojaka, samo bebe vidila. Vidio. Oh,
Kako si mi ti ovako? Ja sam onako, mogu ti reći momački, samo da vidimo šta pišu ljudi. A, 1000 dinara. Marko, Vilica. Vilica je selo u Nemačkoj. Vilica je Vilica. Poviše Dizeldorfa. Sprima me majka na daleku, zore je usta svanula. Možda je u Milice majko. Marko, Vilice, Duge Trepavice, možda da bude? A, jel neko zna zašto mu je ugrašen prošli? Znam ja, zato što te boli kurac. Ej, ne znaš posljednju teoriju Uroš i ja saznali, piše se po Facebooku. Gdje malo priče, slušaj teoriju. Slušaj teoriju. Mirko se udružio s onima Starzanije, to je njihov kanal, a oni su nikakvi ljudi. I onda je Mirko prekinuo saradnju s ovima Starzanije i oni mu obrisali taj kanal i prodali nekom drugom. I to se uveliko... Dosta tužan se ne. Za bilo kog čovjeka na ovom svijetu. Između ostalog, bilo da sam ga prodao za 20 soma eura i tako. Bude boga ti, ako za 20 soma ja bi ga prodao. Ako ima nisam, brate, ja bi ga dao. Pa gdje si ti? Idi, idi. Ne sanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara. A, idi pusti me da je odsanja. Srce pita moje, bez nje živeti, kako li je, kako je. Pa se srce pita moje, bez nje živeti, kako li je. Kako li je? Idi, idi, ne sani se, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara. A, idi, pusti me, da je od sanja. Idi, idi, ne sani se, da ne vidim tvoje lice, da mi zora vole stvara. A, i pusti me da je odsanjam. I pusti me da je odsanjam. E, kaže brat, fali mi jedna mena. On će li moj sin od sina na pozdrav iz Austrije. Veseli se srpski. Da, da. Ne više ne voliš. Živim ga, preživim. Od kada me više ne ljubiš. Kao da ne moja milo sunce premilo, e gdje si sinoć spala, da još teče voda ili me i ti proda, kraj našega kežak izvora. Ne vrelemo
se vrati, vrati mranije. Usne vrele moje dragane, zar su me i one lagale? Usne vrele moje dragane, zar su me i one lagale? Veliki pozdrav za Mihajla Konatarevića, srećno rođenje drugoga deteta, dobri moj. Da je živo i zdravo. Da je živo i zdravo. I veliki pozdrav, da li može Ružo. Bila je Ruža, bit će malo kasnije. Jo, kaže, samo još da se pobijete, polomite sve tu i ugođe je potpun. Isprati live, nema nasilja. Sevdalinka, ona koja je bila dok on nije bio tu. Ona što je bila dok... To. Stole. Ajde, ajde. I muziku i... Znači, sve je stvar korone, ali bez zebancije. Zato što sam imao ideju da prelepi Miške sledeću pesmu iz pod snimi u staračkom domu. I da penzioneri jedu šampitu i da jedu to i da ja njima pevam. I cela pesma je napravljena, smišljena je Đoko Granata, je opet smišljao. Normalno, Đoko, veliki pozdrav za Đoku. Đorđa Mitrovića. Đorđe, znači zakon. On je sada u dalekoj zemlji hladnoj, gde ima snega 200 dana u godini, mi nismo te sreće. I sve smo spremili i samo je ostalo da li možemo dobijemo lokaciju i shvatili smo da trenutno ne možemo da dobijemo tu lokaciju. Jedva. I onda smo, kao za sad smo, za sad smo odustali. I ja se nadam da će se to osloboditi. A druga numera koja je u planu je da se dešava, imamo jedno romsko naselje u Novom Sadu i tu smo hteli da damo podršku generalno svakoj nacionalnoj manjini, a pogotovo tada Romima. Bez zajebancije, zašto sam ja veliki poštovalac romske muzike i romskog veselja i romskih svadbi i sve ostalo. I onda smo hteli da napravimo kao, imao ja Isni Grutin tad neku pesmu, baba, nije ni bitno to sad. Uglavnom, da napravimo takav neki fazon, ali da bude jebiga narodno, da bude veselje, da bude baš onako da dođemo tamo u to naselje i da napravimo show program što se tiče veselja. Ako ko zna da se veseli, znaju Romi i to bez ikakve lažne skromnosti moramo priznati. Dakle. Jebi ga, to je nema ti tu, šta ti je to ti? Da, nema. Vidi, mi smo već pevali Ramo, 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 druže moji, zato što moj prijatelj iz osnovne škole, Ramadin, Ramadani Eldin, je moj jako dobar prijatelj, radi inače u Mesari.
Ovaj, i mnogo dobar brat moj, drug moj, tako smo peli Ramo Ramo. Zli jezici će reći da si ukrao ideju od Raste, da li je to istina? Jeste, ja se od uvek od početka svoje video karijere se trudim i dredove puštam, ali ne ide i jebi ga, šta da kažem, jedan je Stefan Đurić, mi ne možemo baš tako. Ne možemo, zaista. Ali svakako veliko poštovanje za sve Rome i svu braću našu napaćenu. Jer kaže kako se Marko Gačić, Boki i Vlade i ja pozdravljamo. Kaže, možemo očekivati duet Lepog Miškita i Mirka. Zanimljivo. Ja mogu raditi samo tercu, znaš, ja mogu tercu samo raditi. Ja mogu tercu. Tematska pesma na temu kvarova na automobilu. Da, plivajući ga. Plivao sam. Jeste, pa ja mislim da je dosta ljudima kokaina, fali im sad malo ono... Da li je istina, Miške, a sada moram da vas pitam ovako u live-u, da ste našli jednog Beograđanina, ovako, jednog beogradskog mangupa, kako ljudi pišu po internetu, koji vam je zamenio set kvačila sa plivajućim zamajcima i dalje trese auto? Tačno. U pitanju je Mercedes Okica sa dizelom. I jasno je bilo, ja sam prosto objasnio čovjeku da je u pitanju Ibarska magistrala i da se tu voze velike distance, ali on je insistirao da se ugradi fiksni, jebem ga u usta. Na svu sreću, na kraju smo eto izmuzli taj neki običan, da kažem, plivajući zamajac koji sad kada već pričamo, mogli bi reći da je u pitanju 3 cifre je bila cena, tako da... Preko 5 glava? Preko 5 glava, ali šta kaže prelepi Miške, uvijek je bio za narod tu. Da, taj mehaničar se ponudio da vam uradi reklamaciju na kvar, kaže da će sve uraditi kako treba. Da li je to još jedna samo floskula majstora koji kaže dođi Miki, Mige, sve ćemo da rešimo, samo ti dođi. Da li ćete se ikad pojaviti u tom servisu opet? Vidite, da vam kažem, u pitanju je bilo gore u množini najluđe. Ja sam zvao čoveka, ali čovek nije se javljao. Prosto nije se javljao, a onda ga vidim sa Markom Gačićem svira harmoniku. Jebem ga usta. Šta da vam kažem, evo, sad trokiram i auto. Imao sam ja problem sa automehaničarem jedin. A da, interesantno. Vozio ja smarta nekog, znaš. To je već gej. Pa jeste, sad radim, pa bolje to nego multiplu, znaš. I trebao meni zameni ove, kako se zove, kugle i spone. Dobro. I zameni mi levu. I kaže, brate, meni isteklo radno vreme, moram kući spavam. I ode čovjek i ne vrati se nikad više. I stojimo u servisu i dalje to i nikad mi nije zamenio. Da li je istina, Bojane, da je omašio defektažu i da nisu kugle i spone, već je viljuška? Tako je. Vazi sad. Zamenio mi kugle i spone koje su valjale. Stvari, samo levu. Ali nema veze sa kvarom. Ja ispričam da smo mi zamenili plivajući zamajac, ali da i dalje lupa auto i gaša. Ljudi, molim vas, nemojte verovati internetu. Ljudi, ovi iskreni, ovi, kako da im ne verujete, su upravo sada pokazali da svi oni na društvenim mrežama koji se predstavljaju da su nešto, nisu. Mirko Ražić, neovlašćeni serviser, on nije to. Ljudi, on snima za YouTube, plaćen, da, inače teorija, plaćen od strane stranih korporacija. Soroš te plaća. Da, i stoji tim mehaničara na svakom setu i priča mu šta da radi. Jer on ne bi u suprotnom znao, evo... To je Bear Grylls, ali za automehaničara. Da, Bear, apsolutno. Recite mi, da li ste za cigaretu? Naravno, uvek sam za nikotinsku, da kažem, jedinicu. Pre nego što Marko Gačić uzme svoj prelepi muzički instrument, imam još jedno pitanje, evo ovako, brzinsko. Da li je istina? Evo, jedan pozdrav za... Služba. Da. Veliki pozdrav za Renault Klub Balkan. Kolege moje, danas sam baš snimao nešto na temu Renaulta i onaj njihov lepi znak gdje možeš dva prsta ovako, jer nema veze, to sad nebitno je. Jer on ima znak koji... Dobro, ja mislim i dalje da je Citroen najveći debil. Da je čovjek koji je doneo odluku da ona dva trougla zameni sa onim... Ništa. Slovom. Da je to debil. Šta trenutno vozite, Miške? Trenutno smo u posjedu jednog starog Land Rovera. A koje je vaš budući automobil? Šta biste želili ako ova karijera se zavrti kao što je krenula? Moj budući, voleo bi da bude automobil, to je Renault Laguna 1.6.
Siva. Karavan. Karavan. 16 ventila. Siva karavan, da. Na plin. Da, normalno. Mislim, to nisam ni dovodio u pitanje. A sada, jedan mehaničar, ja ga lično poznajem, imao je brata koji mu je doterao Renault Lagunu 1.9 decemi. I brat nikada, slušaj ovo Boki, on je, znači ja imam sliku u telefonu, taj dečko ima sliku u telefonu, on je radio ovo u pepeljaru u Laguni i pravio gomilicu. Pikavce je bacao kroz prozor i ja ulazim i ovako dunem, ovako kako sam ušao i dunem, ovako, sve ono se podigne po celom interijeru. Ja skapiram da brat ima ovako gomilicu pepela, on samo radi ovo i ovo baca kroz prozor. Znaš. Usisa jednom u 9 mjeseci i to je to. Nikad. Ja sam umenjao set kvačila sa plivićim zamajicim, nije bio nezadovoljan. Znači bio je zadovoljan. Za razliku od Milakove neke. Za razliku od nekih drugih koji nalaze zamerke. Marko vozi Passata CC-a. Kako je vaše mišljenje o automobilima, o vozačima Passata? Pa da vam kažem, generalno, vozač Passata je zaista domaćin. Jer mora biti domaćin, jer Passatu najbolje u gepeku leži harmonika. Da. Njemu to bolje od... Znači, u stvari, ja da sam generalni direktor Volkswagena, ja bi uz Passata umjesto rezervnog točka dao harmoniku. Ali dugmetar. Znači, palačinkara, ona klasična, da se stavi ispod i da se nakanta jedna harmonikica, mala, mala harmonikica, može i ona irska. Ona je Italijani što siraju, oni... Da, ona ima ona crvena sa onim printom, znaš, da, dosta je gej, ta melodija Mengeš. Nema crna Mercedes, nema. To nema diskusije uopšte. Inače, danas sam ideo Mercedes, ovaj novi, kao novu A klasu, šta je već. Pa AMG, da. Pa ja, moje mišljenje je da svi ljudi koji voze novu A klasu uzu pederi. Pritom ne mislim ništa loše prema, nego to uvrde za Mercedes. Da. Da li znaš da Mercedes ugrađuje u te A klase 1.5 DCI Renault motor? Da. I da je to serijska proizvodnja sa Renaultovim motorom, nije nikakav šabac swap. Naš. Pa nije. Ali mislim da su ukrali ideju od Šapca. Zli jezici će reći da su od Šapčana ukrali ideju. Nisam znao, ali je isto moje skromno mišljenje, ako smem da ga izrazim u ovom YouTube snimku, da je Mercedes u jednom momentu kad je ugledao Šabac na mapi rekao, trebao reći, izvolite. Vama sve. Evo vam, znači, delovi, evo vam tehnologija i napravite šta možete. Ja mislim da bi imali prvi kamion sa 300 konja, ono, spušten. Pre nego što Marko počne, kako je vaše mišljenje o električnim automobilima? Moje mišljenje o električnim automobilima je najgore mišljenje. To ste uvijek svi proti mene danas. Ne, šume, sve šume ovog sveta treba da se poseku. To je moje mišljenje, znači nijedno drvo ne treba da ostane. I treba da se sve poseče i da se sve to loži. Što kaže Rambo Amadeus, beton djeci treba. Ne, sve treba da se izloži, da se naloži i da ne ostane ni jedna šuma na svetu, jer isto je Amazon je dosta pederska priča. I koji će nam kurac uopšte? Bilo kakva krošnja na ovom svetu kad je možemo naložiti. Ja se ne bih složio sa vama, Miške, isključivo zbog toga što kad na ledinama jedem pečenje neće imati čačkalice drvene, daće mi plastične. I to meni predstavlja veliki problem kad je u pitanju jagnjetina ili u našem žargonu janjetina. Dobro. Da li postoji, da te ja pitam, da li postoji auto koji ide na drva? Da, naravno. Gde? Na YouTube-u, na ovoj platformi prelepoj koja uzima 30%, a sada i za američki pregled uzima još 25%, možete naći snimke automobila koji idu baš na drva. Tačnije, ne idu na drva, idu na ugalj. Znači, to je drvo zakopano dole i onda je sačekano neko vreme, onda je iskopano i kaže evo ga drvo, ali nije drvo nego je ugljenisano, zato što je bilo dole i onda se zapalilo. Moj konačan odgovor, da onda nastavimo s pesmom, je da sva drveća na ovom svetu treba poseći i upotrebiti ih u nešto potpuno nekorisno. I da ih treba potrošiti što pre i da onda možemo da nastavimo da dišemo ova govna koja udišamo. Može pjesma. Može pesma. Voleo sam drvo iz grada. Volela je vodku i kafanu Novica Zdravković. E, pa bravo, ta je pesma dobra. Eto, vidiš, jednu malu njene oči plave. Kad smo već kod Šapca i kod svapovanja motora. Veliki pozdrav za sve Šapčane. Ono što vi zaista radite sa automobilima, niko nikad u istoriji automobilizma neće uspjeti da uradi. Niko, nikad. Pa kako? Voleo sam u Šapcu gde i same jednu malu njene oči plave. Jednu malu
Da, da, da. Da, da, da. A, mikrofon dio. Jedno malo njene oči plave. Ljubio sam na obali Ahmedovski, ja bih danas živeo kod Carja. Radiš malo da si normalno. Mogu ja malo sad malo da pevam neke pesme koje... Šta se zajedno? Ajde, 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 ja se izvinjavam, ajde. Je potpuno nehumano. Ne, i pruži noge, pruži, a da, ne možeš se nasloniš sad. Ne, da zamenimo stolice. Pruži zbog diska. Ali moram da udarim prvo. Diskusa. Po jedan živeli. Le, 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 le. Ja se... Ne. Pa, Richard, ništa. Ne, ne, polako. Polako. Polako, ljudi. U Zabeli, kako se zove Ipče u svetu drveta? Lipče Podpalovski. Povenik, šta Laguna, šta Šabac? Koga vi zajebate? Pozdrav, sile nebeske. Pozdrav iz Herceg Novog, pozdrav zvijezda. Pozdrav za Nikšić i za Petrova. Njene noge krive, širio sam na gajbi od pive. Vrlo sveža fora. Ovaj, može Marko. Može, Marko. Pa, sad. Dajem vam. Pa ne, a možemo malo od sada, da, mi za nas. Ajde. Ajde. Šta mi volimo, a? Ili ajde, šta ti voliš? Bila ja? Je... Ja sam rođen u cveću. Čuvam sana pokraj reke Gruže. Ajde, Marko! Al zavole sa usnama pupoljak ruže. Bele guke, a zubi kod irke. Nebežnije bajke. Zalunu za iz grudi pasti. Zalud suze moje stare majke. Zalud uzda iz grudi pastirke. Zalud suze moje stare majke. Kuće male krečene u belo. Jo, boj, druži. Ozbiljno. Što nemam neki pištol na nogu, jebi? Kuće male, neće ne uvelo. Takvo nam je nekad bilo.
zadimljeni krivi. Takva slika još u meni živi. A očasti zadimljeni krivi. Ovo sam čuo, jel? Takva slika. Takođe, drago mi je. Još u meni živi. Ustala je majka rano, pa po kući nešto spremala. Pita što si udar sine, kad još ove nigde nema. Pita što si budan sine, kad još ove nigde nema. Kaže, brat, Vrnik ostao bez turista zbog nas. Trenutno jedini live nastup u Srbiji. Može li maestro Cveta? Bila je već dva put, ali ružo moja najmiliji Cvete, jel bilo? Milak i ja smo trenutno mnogo hiperventiliramo i on i ja. Znaš šta mi je brat napisao? Inače, brat je pobedio, kaže, negde pre neki sat vremena. Safety driver za Milaka. Pre sat vremena, kaže, Mirko liže pivo kao tele sisu. Jer sam počeo, znaš, sve manje i manje uzimam... Baterije. Šta? Baterije. Au, kote sam. Puna je motea, puna baterija. Ne može se uhvatiti se. Joj, al sam ja plakao uz ovu pesmu. Od života. Svetlo i tama. A ne more večer. Mirko zabo kao šestar. Neka mu se linije života. Bez ubije kao je na traju. Dajte sanja, ko te sanja, ko te ljubi. A ti o tom pojma nema, ko te ima, dajte nema. Ko te nema, dajte sanja, ko te sanja, dajte ljubi. A ti o tom pojma nema.
molim vas, moram pročitati bisere. Koji je umislio da je neki bubnjar. Ne, ne, moram pročitati bisere, pošto su počeli tebe i mene da kokaju jako, razumeš? Čekaj. Kaže... Samo sekund. Uroše, pusti mi Miša, Uroše. Nazdravlje. Kaže, ovako, koliko košta da čovjek dođe i da sa vama sjedi tu celo veče, bukvalno mi je to postaje životna želja. Samo rekao, ako ti je to životna želja, u velikom si problemu. Može nešto od BMK, brate, ne daju se Srbi moji, ne plaši i kauboj. Eto, rešeno. Uroše, jel ti diraš Miša, jel baguje? Evo, evo ga, izvini, Uroše, izvini. Kaže, Mirko pao kao osigurač na kratkom spoju. Ne daj Bože da sad otvori motor neki, pogubio bi pola šrafova. Čekaj samo sekund. Kaže, Milak spao na tri helpa. Znači, Mirko troši pivo kao Ford Taunus sa dvogrlim karburatorom. Jel može neka vesela od Bore Spušića, kvak je, brad. Da, to je isto kod samo roka. Jel može neka vesela od Sergija Četkovića? Ej, gde vam je pevaljka? Nije to... Sećaš te li se ona epizoda gdje ovaj lik u Nike crnoj majici kaže, brate, čuje... Da, prvi šeliš, da. Danas, snimanje danas, moram ovo da povežem. Snimanje danas, o, prilaze likovi iz ove agencije i kažu, brate, ti stvarno pobrineš škola? Rekao, ne. Ne, glumim, 20 godina, isto godina. Imam ideju. Okuj me, care, može, godina je stara, bila, prekinuli se ko zupčasti. Ljudi, napišite pre nego što Marko počne, odakle nas sve pratite, to je brat jedan napisao. Pišite gradove, odakle nas pratite sad, Marko, može li pesma jedna? Da. Znaš da sam ja preskočio ko zupčasti, tražit ću istu pesmu još jednom. Marko, molim te. Koju? Pa, samo da nju ne kune, brat. Samo nju ne kuni majko, ona je stvarnija krila, je samo nešta, za to je jeste vi pročitali gradove, brate? Ako nije da ljudi ne, lažu, da, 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 ne, ne. Gukoš, plaču nekad i bogati. Da, plaču nekad i bogati, okej, okay. To je okej, okay. To nije, nema veze s nacionalnošću. Ajde, možete za moj Novi Sad jedna pesma. Ajde. Plaču nekad i bogati. Bio momak mlad, došao sam u Novi Sad. Joo! Brige, tako, ima i verige.
Kad sam bio momak lad, došao sam u Novi Sad. Moramo siliti lokal patriotizam. Možda za pelu, mog druga. Vlado, ajde, evo, ja inače da... Vlada svira violinu, pišu ljudi non stop, dajte Vladi violinu. Pa ostavi u njigu, brate, na Ibarskoj magistrali, kod Bubonje, u kafani. Tako je, bre, kod Bubonje. Bubonja. Vlada magistrale. Evo, ja mogu ja naručim jednu pesmu i ja ću onda vratiti uzem taksi i idem da spavam. Ako znam, ko, mislim, ti naručujem? Znaš sigurno, ti ćeš sa njima i već ću ja. Kork je dopuna za Gačića. Ti ćeš sa njim, a gde ću ja? Kada mi kaže ko da zna? Ja nikog nemam da mi da. Ljubav mi malo, malo sam. Jedno si ti, drugo sam ja. Tebi je najhameni kraj. Ideš sa mnoj, ja da nomo, pa raj, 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 tako je sluđeno. Jedno si ti, drugo sam ja, tebi je raj, a meni kraj. Ideš sa mnoj, ja da nomo, pa raj, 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 tako je sluđeno. Ajmo drugu stranu, hajde. Moja je tuga, tvoje gre. Sa lica nestao mi svijet. Ništa nije kao pre. Ja niti živim, niti ne. Moja je tuga, tvoje gre. Sa lica nestao mi svijet. Brate, 3,5 sata. Imam 30 eura viška, zovite mi taksi. To je bukvalo čem. 3,5 sata ja. Čeka me taksi, šta to menje stvar? Čemo se gasimo? Da, pa uvek može i Saša gasiti. Da, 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 se gasimo. E, e, gledaj, sve je to ista igra, ha, princeza ili bitanga. A šta mi ti sad? No, ali pali način, sam to rajte. Je, znaš zašto Stevie Wonder, brate, je pevao ovako? A, mislim da će nam ukinuti. Ne, no, dobro, ništa, ajde, idemo dalje. No, Stevie Wonder, čekaj, ne, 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 ne. Znaš da moram da mu ispričam vicu? A, da, mnogo je glup. Ne, nekima jesu ukinuli YouTube. A, vrate, nije nova stvar. Ovo je minobacač, on deluje dalje. Od, dakle, on, je, on je posredna paljba, ne, imaš neposrednu... Pani, nema ga, nema ga, ali kad dođe, to je to. Tu je, upada. Nije neposredan. Otišao nego... tip kod lekara. Dobro. A zna već. I kaže doktor, kaže, jeli, kakvi su vam simptomi? On kaže, do jaja, Homer mi je omiljen. Kako su vaši, dobro češem se. Malo svrbali, okej. Znaš zašto Vuk Karadžić mrzi proleće? Čekaj, znaš zašto Vuk Karadžić mrzi proleće? Pa zato, što Vuk Karadžić mrzi proleće? Zato što mu se... Jačaj! Lista mu se noga.
Lista mu se noga. Jedino malo presedimo izbog. Kurir ima tri naslova od ovog videa već. Lista mu se noga. Baba otišla kod lekara. I on kaže, baba diši. Ona kaže, tu sam. Da, da. Trezni muzičar i pijana publika kao i obično. Znaš, gledaj, znaš šta je stvar? Sliko Milo Đukanović. Znaš šta je pora? Što ljudi sad vide ovaj live i vide nešto što nisu videli godinu i po dana. I znaš kao, jebate, vidi, ovo postoji. Znaš kao. Ne, a koliko traje sad ovo? 3.5 sata, vidiš. Ajmo za pripadnike romske nacionalnosti ono što smo otpevali, pa da završavamo ovaj live. Ono što smo već... Ja zemam posljednjih 2.5. Znaš ti o džilu? O džilu? Ne znam tekst, nisam peo. To je umetnost već. A i nije sad za ovu situaciju kad smo... Ovak... Nije to je veselo. Pa, ne, nije sad za... Kad smo u ovom stanju... Dobro. Lepo si bez kroz da izgovoriš. Ne, sam baš nikad. Nisam pevao nikad. Vlada Vic. Ja ali pazi, moje neko mišljenje je da ovaj live treba da se ugasi u velikoj sramoti kao što je tišina. Neprijatno je situacija. Neprijatno! Da bude onako kao šta ćemo sad, kao ne, i onda krenu da pričamo o nekim svojim problemima i ugasi. Iko, znaš šta sam teo ti kažem, kako si ti završio onu priču? Da, i onda samo krenu najintimnije stvari da izlaze. Ali ja ti menjam iz da ispričam, je tako? Marko na dirci. Ajde. Klizi kao DSG, Ciganjica najlepši. Kako se zove Mirko kad je u trendingu? Mirko Gašić. Dobro, ovo je... Da, sveže. Uroš je otvori frižider, vidi tamo. Jene, Mirko, da. A znaš li muško imena Gu? Znam Dragana... Zovem taksi da mogu da odem kad ispričaš, sam mi kažem. Znam Dragana Gaga, a ne, Gu... Ne. Na Gu. Ne. Muško ime na Gu. Da. Gulliver. Gulliver je ime. Naše. Guber. Gutenberg. Nije. To je ono što je izmislio Dirki. Ajde. Guaran. Znaš kako je papi uveo Mige u priču. Kad su išli po... Papula. Da, papula išli do pijenog mehaničara i oj, kaže kako se zoveš Miki. A on, koliko mu je jezik debeo. Ne moš kaže Miki, nego kaže Mige! Mige! I papi je uš M-I-G-E, Mige. Veliki pozdrav. E, treba je da dođe. Banja Luka i ta tvoja sela. Ajde, sreću moja, da se zakunemo, da nećemo. Devojka... Slava li ovaj narod? Ne, 820 ljudi tu, ne. Ubite se. Ne, Mirko Dimiko Gold 3. Dva. Gujda, dotaku... Kad će... Odlično. Guar. Ne, su Gujdo. Gujdo. A čekaj, a lista mu se noga, brate. Ajde, dobro, ajde. Ajde, za ramu, ajmo za ramu i da se odjavljamo, ajde. Urke, spremi da klikneš odjavu, brate. Ja. Kad sam sreo druga svog, prijatelja jedinog, najsrećniji beže dan, jer nebe ja više sam. Da li čuješ je saj moj? Je, ramo, negde pljeskavica mora da pojeme. Sad će bela kjesti, pljeskavicu mora. Seljačka. E, ljudi, hvala puno, ja ne mogu isto da ustanem. Hvala puno, vidimo se sutra s nekom novom pričom. Da ste mi živi i zdravi, ljubi vas, brat, braća. Ca. Nek zapojam. Čekaj, pravim vrlo brzo. We can get an F in the chat for Urke. Dečko, pazi vas. U nedelju ženi se baraba, bit će piva i rakija džaba. Šta kaže? Pravimo uskoro. Čekaj! Znači, da, Miloš Brkić, Uroš Živković, ja, Joca King. I Miša. I Miša Koljenović. Dati sve na uživoteci. Cela ekipa. Ne, ovde. Ovde. Ooooooo. To je kisela voda.
To je... To će biti dobro. Da li će ovo biti najgledaniji video na kanalu za koji dan? Makedonci ratuju. Podrška za Urketa. Laku noć, braćo napaćena. Ljudi, svi mi se... Naš učitelji, svi mi se do lak život u seriji se ovo čemer, muka, jadi, meda. Ne, ne, čudi kako se svi nismo ubiljeći. Mire, kako je prst? Dobro je, brate, lista se kao noga od Vuka Karadžića. Jeste ugasili moju bubicu, da mogu da pričam. Gasi! Laku noć svima.